Ajde prvo da se vama zahvalim. Dobar dan, devojke. I ako dobro vidim, samo jednog dečkonju imamo danas. Da, da, vidite. Pa ono je jao. Veruj mi, bez obzira na to što mi pričamo često o ženskim temama, vi znate da ja izuzetno poštujem i volim muškarci, često sam na muškoj strani kad mi baš mnogo brljamo, tako da svašta ćeš da naučiš odavde iz ove emisije, probaj da primeniš i viš kako će sve da ide ko podmazano, nemoj da brineš uopšte. Danas pričamo o muško-ženskim odnosima kao i uvek, o tome obožavate da pričate, o tome obožavate da slušate. Jeste vi, devojke, dobro, ostale jeste? Dobro, vidim, lepe ste, malo ste izlazile, vidim, napolje, pa ste se osunčile u licu, okej. Ja se izvinjam što mi glas malo preskače, imala sam seriju koncerta ovih dana, tako da malo sam i promukla. Zapravo, hoću se još jednom zahvalim svima vama koji ste bili na koncertu u Beogradu, svima vama koji ste posećivali moje koncerte posle toga. Kao što vidite, ne znam u stvari da li mi je veća ljubav ovo što radim ovde ili što radim tamo na sceni. Nekako trudim se da spojim jedno i drugo i da podjednako ljubav dajem i jednima i drugima. Eto, nadam se da mi uspeva koliko toliko. Hvala svima vama koji pišete na socijalne mreže i predlažete teme za ovu emisiju. Mnogo vaših tema smo usvojili i napravili od toga emisije. Zahvaljujem vam od srca. Mislim da je najbolje kada radimo tako, kad se dopunjujemo u tom smislu. Jedna od tema koju ste predložili danas jeste vrlo zanimljiva i mislim da je vrlo potrebno da se o njoj priča. A to su crvene zastavice koje nam pokazuju da se polako, ali sigurno udaljujemo od svog partnera. Nekako čini mi se da često, znate ono kako ono kažu, život nas slama, baca, imamo obaveze, deca, posao, plati struju, plati kredit. U svemu tome nekako čini mi se da zaboravimo da gledamo jedno u drugo, zaboravimo na to da smo zajedno u celom tom sosu. Zaboravimo na to da treba da poklanjamo jedno drugome pažnju, da smo uvek zajedno jači. Ja bar imam takav utisak, meni se u životu na mom iskustvu tako pokazalo. I zaboravimo da prepoznajemo te crvene zastavice, da se polako, ali zasigurno udaljavamo od osobe koju smo voleli, koju smo se divili, koja nas je zabavljala, koja nas je seksualno uzbuđivala. I zašto se to dešava? Koje su to zastavice koje treba da primetimo i šta možemo da uradimo da se vratimo nekako toj osobi? Ja stalno govorim i svom mužu da kako smo, eto, kako vreme prolazi, već 13 godina smo skupa, ja se zaista trudim da sa njim vodim razgovore koji će nas stalno podsjećati na to gde smo bili, gde smo sad, šta smo sve zajedno stvorili, šta smo sve prošli zajedno za ovih 13 godina i koliko smo jaki kao par. Tako da vam je eto to moj savet, ako postoji savet za to kako da vratite jedno drugo. Danas ćemo da pričamo, hvala najlepše. Danas ćemo da pričamo sa ljudima koji se pa najbolje razumeju u ovaj muško-ženski odnos. Ajde da krenemo od početka. Ana Rodić, life coach i savjetnik za lični razvoj. Odnosno, to mogu doći na isto life coach i savjetnik za... A? Slično. Da. Hvala ti, Anči, što si došla. Nebrojeno mnogo puta si bila u mojoj emisiji. Ovo jeste tema koja tako baš jednostavno zvuči. A u stvari nije ni malo jednostavno. Ni malo nije jednostavno. Ni malo nije jednostavno. Da li ima veliki broj ljudi koji zapravo ne primećuje da se udaljilo od svog partnera? Da. Jesi li ti ju nekad u svom privatnom životu primetila da si negde, što kažu, zabasala? Da. Jel jesi? Da. Znači imaš i lično iskustvo? Imam i lično iskustvo. Odlično, onda ćemo i o tome da pričamo. Hvala ti mnogo što si došla danas, izvoli. Još jedna dama... Još jedna dama koja izuzetno mnogo volim, kao i Anu, kao i mnogi moje goste koji su često u mojoj emisiji, zato što govori jasno, glasno, zato što nam pomaže svima da bolje razumemo i sebe i druge, Bilja Ćulafić, ona je psihoterapeut, moja drugarica, postala umeđu vremenu, hvala ti puno što si došla. Kako ono veš, narodni psihoterapeut, je li? Narodni, da. Zašto narodni psihoterapeut? Zato što pričam jezikom naroda i obraćam se narodu. Tako je, pa koga drugog da lečiš? Nećeš da lečiš političare, oni nisu narod. Mislim, njima ne treba lečenje.
Da li su ove crvene zastavice koje smo danas odlučili da istaknemo i da vam ukažemo na njih, da li ih lako prepoznajemo ili ih zapravo ne prepoznajemo uopšte? Pa vrlo često ih ne prepoznajemo, ali po osjećaju prepoznajemo da smo se udaljili. Jel' tako? A vrlo često ne znamo šta to u stvari ne radi. Da. I često krivimo onog preko puta sebe za to što više nismo... Da, jer je to lakše. Da, uvek je lakše kriviti drugog. Da. Kad upreš prstom, to je uvek mnogo lakše nego pogledati sebe ogledalo. Hvala ti puno što si danas došla, što si izdvojila svoje vreme. Momčina je jedna divna... koja vrlo lepo govori o ženama. Izuzetno je lepo biti u društvu muškaraca koji poštuju žene, koji se lepo izražavaju o ženama, ali i nazivaju stvari svojim imenom. Čovek koga sam ja prvobitno upoznala preko Twittera, da ne kažem, to je sada X mreža, mislim da je dobilo odlično ime, X je najbolje ime za Twitter sad u ovom trenutku. Ja vas molim za jedan veliki aplauz za Vojislava Ilića, pisac bestsellera o muško-ženskim odnosima. Kako si, Čavo? Hvala ti puno što si došao opet i ti pokazano koje... Da li iz tvog iskustva lakše o tome da se udaljamo pričaju muškarci ili žene? Žene. Naravno, ipak žene o tome više pričaju, jer muškarci i danas kriju svoje emocije. Da li moguće to? Pa jeste, izgleda sramota da muškarac zaplače, da pokaže svoju emociju, jer onda više nije muškarčina, tako da... A da, ali vidiš, imate ceo taj narativ na socijalnim mrežama o tim muškarcima koji su preterano muževni. I uprkos tome, čini mi se da smo mi muškarce toliko isprepadale i toliko smo vas istraumirale nekim svojim neobičnim, odnosno nedoslednim htenjima i nedoslednostima. Ima, slažem se. Hvala ti puno što si došao, izvolim, molim te, sedi pored Bilje. Fino se udobno smestite. Biljo, ti nisi prvi put ovde, ni ti, ali nisi ni ti voditi. Taj kanabe, inače, je smišljen kao jedna specijalna sprava za mučenje. Aha. Ne znam da li je gora za nas kratkonoge ljude ili za dugonoge ljude. Ja kad sednem tako da mi bude udobno, ovako mi vise nogice. A recimo vas dvoje koji imate dugačke noge, sad ne znaš gde će s noge. Ne znam gde će s njim. Ne znam ja ovde sela. Ali zato je emisija sve vreme, znaš, brži. Tako je. Ja sve insistiram na tome da zamerim oversu. Je ogroman broj žena koji dođe na visokim štiklom fazonom gde ću s nogama. Se mislim, trpi sad, ima dva sata da izdržiš i to je to. Drugari, hvala vam puno što ste došli danas. Hvala vam puno što nadam se da ćete pričati iz svog ličnog iskustva, jer ja nekako verujem da kada bismo se obraćali samo psihoterapeutima, life coachima, ljudima koji imaju svoje lično iskustvo i žele da ga dele, da bi nam bilo mnogo lakše, kada bi i mi neke javne ličnosti delile svoje lično iskustvo, nekako bi ljudi možda lakše priznali sebi da greše i da su na pogrešnom putu. U nekoliko navrata, zašto je ova tema meni interesantna, ja sam u nekoliko navrata imala sa svojim suprugom razgovor na ovu temu, da se ništa ne podrazumeva i da ne želim da podrazumevamo naš odnos, da niko od nas dvoje, ni on i ja, nismo, kako bi rekla, na daljinski upravljač, stisneš dugme, upališ, stisneš dugme, ugasiš. Zašto se ljudi tako lako udalje jedni od drugih? Naročito čini mi se u današnje vremena kada se mnogo brzo živi. Ajde, Bilje, od tebe da krenem. Vrlo često ljudi polaze od toga ja sam okej, a drugi nisu okej. I vrlo često ovo što si rekla na početku optuže drugog za to što... A ne vide šta su oni uradili. Dakle, mi plešemo jedan ples. Ili šta nisu uradili, što je žao. Da, mi plešemo jedan ples u ljubavi. I... Mi pravimo jedan korak, partner pravi jedan korak. Dakle, to ono, prosto postoji jedan krug. Zašto se udaljuju? Veliki razlog je posao. Veliki razlog je što nemaju ritual. Recimo, meni dolaze parovi, kaže, hoćemo da naučimo da komuniciramo, mi se mnogo svađamo. I ja ih pitam, da li pijete kafu zajedno? Ili da li naveče popijete čaj, sednete, pričate? Kaže, ne. Kažu, ne. Ali se svađaju. Znači, vi imate ritual svađanja. Aha, to vam je u stvari ritual. To vam je ritual. Tako da... Oko toga se vrti vaša komunikacija. Da, rituali su ti važni otvorenog razgovora, jer nekako mi se povezujemo kroz taj razgovor. Mi se povezujemo i kroz dodir. Vrlo je, da kažem, opasno kada neko odjednom ostane da spava ovako na kanabeu, jel? I ne ide sa svojim partnerom u krevet.
Ili spavaju u istoj sobi na dva odvojena kreveta. Da. Ao, to kad čujem. Yes. Ili kao moj muž hrče, stalno ga teram u drugu sobu. Ženo, nađi način ono da ne hrče ili stavi ti u uši ove, kako se zove, čepiće ili on neka uradi nešto, ali nemoj spavati odvojeno od svog muža. Ja ne mogu da zamislim to. Ja imam čak, recimo, moj muž noću kad ja hrčem, priznaću da nekad kad sam umorna ili kad imam neki šlajm pa onda malo i te fore, pa onda moj muž ode jer ga, ono, teško mu je da me budi, nije u fazonu. Ja kad se probudim ujutru, ja zaista iskreno osjećam strašno nedostajanje i neki strah da smo se na trenutak udaljili, da on ne želi, ne znam kako to da objasnim uopšte. I onda sam pomalo i ljuta na njega ujutru, onda on viče, dobro, Žujza, nije ništa strašno. Ili kad je on pio uveče, pa je u fazonu, ne mogu, se okrećem prema tebi, smrdim na vino. Sam rekla, ne zanima me, smrdi, okreni se na drugu stranu, ali ne smeš da spavaš u drugoj sobi, onda su na mene. Da, zato što smo mi bića reči, ali mi smo i bića dodira. Dodir je jako važan. I kad se to krene gubiti, kad se tu počnemo udaljavati, onda nastoji veliki problemi, a ono što sam pomenula na početku, to prepoznamo po unutrašnjem osjećaju. Ako se ne osjećamo dobro, ako vidimo da je nešto zahladnelo, znači to je vreme da se priča i da se otvore karte o tome. Može se desiti da je naš partner se u nekoga zaljubio, pa se udaljio od nas. Može se desiti da je jednostavno beži od bliskosti kroz posao, neće da prizna tu, da kažem, ohlađenost. Može se desiti da mi nećemo da priznamo sebi da nas taj neko ne voli. Jer najteže u psihoterapiji ljudi prihvataju da ih partner ne voli. To je tako velika trauma i ja moram da kažem, kada ih ja suočim, vidi, ali tim ponašanjem pokazuje da te ne voli. Neće više da dolaze na psihoterapiju. Ili radiš to? Radim. Bez obzira na to što imaš, rizikuješ da će ljudi da te, što kažu, da prestanu. Radim to zato što im kažem, znaš, ti ne zaslužuješ da budeš sa osobom koja te ne voli i koja svojim ponašanjem pokazuje jasno da te ne voli. Zaslužuješ nekog ko te voli. Ja mislim da svako od nas zaslužuje da ima nekog ko ga voli. Jest. Svako, čak i za osobu za koju biste rekli da je jako loša osoba, loš čovek. Svako od nas poznaje nekog takvog. Pa postala je možda loša pa zato što nije imala ljubav. Upravo na to hoću da kažem. Odsustvo ljubavi stvara loše ljude u svakom smislu te reči. Zaista to mislim. Vojo, ti si pisao knjige o svojim iskustvima. Svojim i tuđi. Da. Ajde da te pitam, koje su to crvene zastavice koje bismo trebali da uočimo da, eto, nešto se ipak dešava kako ne treba i da se ipak udaljavamo? Stvarno me zanima i kako je to tvoje bilo lično iskustvo vezano za to. Pa znaš kako, nema više ti, da kažemo, te neke lepe energije koje je bila na početku odnosa. Ne obraćamo više pažnju neke sitnice na koje smo obraćali ranije pažnju. A te sitnice su jako bitne, dakle, krenimo od komplimenta. Dakle, meni je jako tragično kada mi krenemo da podrazumevamo taj naš partnerski odnos i stanemo s tim komplimentima. Dakle, yes. Ti svoj ženi ne kažeš, ej, lepa si mi danas. Dakle, toliko ili toga... Ili ti svom mužu ne kažeš, hvala ti što si divan otac, što si danas ovo uradio za nas. Zahvalnost, recimo, za ručak koji je spremila. Dakle, toliko lepih stvari koje možemo jedan drugom reći, a to vremenom, onako, kažem, svega je manje i manje, na kraju dođemo od toga da smo postali više cimeri, više, eto, prijatelji koji žive zajedno, nego da pokazujemo tu neku... I neprijatelji, nečak, kamo sreće da smo prijatelji koji žive zajedno. Da, tu ima prostora se nešto uradi. Ali kad toliko dugo živimo zajedno u odnosu koji ne šljaka, mi postajemo neprijatelji koji žive zajedno. Tako je, pa šta radimo onda? Trebamo sesti, porazgovarati, vidjeti, ok, šta ćemo? Kaj da poprimo... Mislim, na Bog dao i usta i dao nam i uši da čujemo, dakle, ajde se čujemo, ajde pričamo, ajde popravimo neke stvari koje možemo. Kako započeti taj razgovor? Ja sam uvijek za otvorene karte. Reći partneru, ajde sednemo, mi imamo problem. Dakle, ne ja, ne ti, nego mi. Mi imamo problem koji treba da rešamo. Kako će? Reci mi šta je to što ti meni zameraš najviše, ja ću ti reći šta ja tebi zameram i ajde popravimo to. Jer ako guramo po tepih, jedan problem će ti drugi, treći, 15, to preraste, to nas pojede. I to ste sitnice. Dakle, jedna sitnica, druga, treća, nema veze i na kraju sve ima veze. Da, kažu, baciš grudvu na planini gore, a već dole se desi... Da, da. Ne znam,
Razmišljam o tome što si sada rekao, da treba da sednemo i da pričamo o tome šta ko kome zamera. Ja mislim da iz pozicije zameranja razgovor u startu osuđen na loš. Možda bi bilo bolje reći, ja bih uvek pitala zašto smo mi još uvek zajedno? Šta voliš ti kod mene? Meni je nekako to krenuti od pozitivnog stava. Da. Nekako mi je to uvek bolje nego krenuti od toga zašto se mi više ne gledamo u oči, zašto mi je ovo, a žene često priznajte same sebi i kreću od toga, zašto ti meni više ne govoriš ovo? Ja nikad neću reći sebi, zašto ja ovih nedelju dana nisam svom mužu rekla kako si lep, kako si zgodan, kako lepo mirišeš. Uvijek ću reći, a što ti meni nisi rekao da sam ja tebi danas lepo, vidi kako sam se ofarbala, ništa nisi primetio. To je činjenica. Mislim, ja krećem od sebe, žensko sam i znam koliko umem da budem naporna svom mužu i svojim saradnicima i kome god stignem. Naročito kad sam u onim danima. Da li možda ipak bolje pristup reći zašto smo ti ja i dalje zajedno? Zašto se budimo i dalje u istoj kući? Zašto živimo zajedno? Ja bi nekako pre tako počela. To je dobra ideja i dobro polazište, upravo si to i rekla. Jer nekako kada krenemo sa, ajde da kažem, kritikom, druga osoba ima i nesvesnu potrebu da se brani. I onda traži, jel, šta je kod partnera to što je možda za osudu i onda se nekako uđe u poziciju konflikta. Ako su pre toga već bili narušeni odnosi, onda ovo verovatno neće doprineti, mada može, ako su osobe samosvesne, ako nekako priznaju da imaju problem, može se doći do tog nivoa zalaganja umesto borbe. Ja sam uvek za to da se zalaže umesto da se boreš protiv nečega. Međutim, jako je lepo i emotivno prisetiti se nečega, pa čak uzeti one stare fotografije. Fotografije u vreme kad neki od nas koji su davno ušli u vezu kad nije bilo ovih pametnih telefona i selfija, to je bilo na onim fotografijama. Pa vidiš nekako, pa onako mladi, pa zaljubljeni, pa prisetimo se, jel, šta je to bilo. E sad, činjenice da se mi jesmo promenili, posebno ako smo u dugim vezama, menjamo se kao ljudi, menjaju se okolnosti, ali da li postoji nešto od toga što je bilo dobro, što je bilo vredno? Da je ostalo kao zajednički menilac koji traje kroz sve ove godine. Ili postoji li nešto novo što je dobro, da možda ne vidimo jedno u drugom jer smo otišli u neke nove uloge. Ulazi se u nove uloge. Da. Pa i u roditeljske, u neke poslovne. Roditelji nam stare, umiru. Tu su neki razni životni izazovi. I nekako se čini mi se lako sa tim svakodnevnim obavezama i problemima prosto ode svako u svom pravcu. I to je baš jedan ozbiljan posao. Očuvati i vezu i brak je baš ozbiljan posao. Vidi, to je kao roditeljstvo, što mislim da je naporan, odgovoran, najlepši posao na svetu, da se razumemo, ali je ekstremno težo. Najmanje od svega je spontano. Mislim, ima spontanosti, naravno, u tom nekom emotivnom aspektu, u telesnom, ali u onom delu kad dođeš do toga da treba nešto popravljati, onda zaista mora čovjek da uloži snagu, volje, energiju, vreme, da se žrtvuje, odnosno da nešto drugo možda prosto, kako kažem, žrtvuje zarad toga da bi nešto uradio sa tim što možda nešto ima trenutno u odnosu. Voja, u tvom ličnom iskustvu, objektivno, znaš, život te lomi, uđeš, što kaže Ana, u neke uloge nove, nepredviđene okolnosti. Ja znam mnogo parova, recimo, koji su se rastali kad je se jedno od njih suočavalo sa teškom bolešću roditelja i tako dalje, gde je ovaj drugi nema strpljenja da to izdrži i tako dalje. Nekako svi zaboravimo na tu bračnu zakletvu u dobru i u zlu. Najlakše je biti u dobru svi možemo biti zajedno, ali u onim teškim momentima... Pa to je problematika danas velika. E, kako doći do toga da ne popravljamo? Jer nekad, čini mi se, znaš, kad neki tanjer toliko razbiješ, ne možeš da pokupiš sve delove i da ga sastaviš da bi on opet držao supu, mislim, kako da kažem. Toliko ga izgaziš da ne možeš više da pokupiš. Ne, tako je. Kako da dođemo do toga da zaista ne moramo da popravljamo, nego da
Da li postoji neki, ne znam, ja se trudim da imamo neki tajni znak kad treba alo, seti se gde, ko smo ti i ja, seti se svakog dana. Pa bitna je ta naša kako iskrenost i otvornost u partnerskom odnosu. Da mi nemamo strah da našem partneru kažemo da nam nešto smeta. Da. A mnogi imaju strah i to, ako pričamo o emocijima, ako pričamo o nekom zajedničkom poslu, ako pričamo o strasti, strast je jako bitna za svaki partnerski odnos, a dalje je tabu između partnera. Zašto? Pa imaju strah da kažu partneru, vidi, nije to bilo dobro. Nešto se desilo. I samim tim one, i žene i muškarce, se razumiju. Jedni drugi, pravite neki balans koji, eto, kao na svoju neku muku, na uštrb sebe, pa nema veze, meni nije prijalo, ali ću zbog nje da prećutim. To su tako neke male stvari koje postoje vremeno zaista sve veće i veće. Ja sam za to da treba da razgovaramo o svemu otvoreno. Kako doći do toga? Jer ti imaš parove koji se venčaju, uđu u vezu, da se uopšte nisu suštinski dobro upoznali. Ja sam to 100 puta rekla. Mnoge žene su duže birale haljinu za svadbu nego što su birale partnera i pozabavile se time za koga se udaju. Dobro, nisam birala haljinu toliko. Ali hoću da kažem, da li su važne naše razlike ili su važne naše sličnosti u toj priči? Da li je važno da ipak ima više sličnosti među nama, a ipak da bude manje razlika koje su onako krucijalne? Pa ja bih se složio da je potrebno više tih sličnosti, ali da ne zaborimo te razlike. Da. Možda te razlike u ovom trenutku su nam okej. Da. Jer recimo, nemamo decu, nemamo neke druge životne okolnosti koje će uticati da te razlike budu još veće. A šta kada dođu deca, šta kada dođu neke druge stvari, eto, umre roditelj nečiji ili neke stvari se dese, te razlike tada mogu biti još veće. Tako da ja sam za to da mi partnera od samog starta dobro upoznamo. U svim mogućim situacijama, da im kako se on ponaša prema sestri, prema familiji, u nekim kriznim situacijama, dakle sve to da onako... Kako se njegovi roditelji i njeni ponaša jedno prema drugom, to je takođe važna lekcija. Pa mislim, obrazac, to bolje Bilja zna, dakle taj obrazac koji prenosimo iz primarne porodice u svoj sadašnji partnerski odnos, sve to bitno. A ljudi srljaju žure. Dakle, srljaju onako danas pogotovo, ne razmišljaju uopšte... Da ti uloziš u nečiju, ne samo sadašnjost, u prošlost njegovu. Mislim da je to čak i za mnoge muškarce i žene mnogo važnije nego sadašnjost, nažalost. Jer ta prošlost ima svoje blokade, ima traume, ima neka gorka iskustva koja ti treba da vidiš da li ja to mogu. Moj muž je ušao sa mnom u brak, ja imam dete iz prvog braka sa čovekom koji nije baš, kako ti kažem, lagan za podnošenje. Jel me razumeš? Znači, moj muž nije dobio samo ženu. Moj muž je dobio i dete, moj muž je dobio i prvog muža, kako da kažem. Sa tim treba imati, kako da kažem, ozbiljnu snagu da se sa time izboriš. Ja stvarno glasno navijam i glasno aplaudiram svim muškarcima i ženama koji su ušli u takve neke nove odnose, poštujući i izdržavajući život koji se desio u prošlosti, koji takođe može biti jedna od faktora koji će nas udaljiti, nažalost. Biljo, mene stvarno zanima, ajde, šta je to po tebi važno da prepoznemo kao crvenu zastavicu, da ipak nešto ne šljaka? Pa partner se obrecuje na nas, partner uzima telefon i prebacuje i iskriva ga. Da se ne vidi ekran. Da se ne vidi ekran. Jednostavno neće da provodi vreme sa nama. Sve češće, ako je žena u pitanju, izlazi sa drugaricama. Sve češće, ako je muškarac, on ide na fudbal, ide tamo, ide vamo, ali ne nalazi ni malo vremena za nas. Dakle, kad vidimo to da se neko udaljava od nas, neće da provodi vreme s nama, obrecuje se i minimalizuje to što mi hoćemo da kažemo da nešto nije u redu. Aha, dobro. Znači ja tebi kažem, vidi, nešto nije, on kaže daj bre, ti si bre nenormala, tebi stalo nešto fali. Da, to nije ništa i onda, recimo, ja sam u mom braku primetila da smo se mi udaljili i više puta sam mom suprugu bivšem rekla hajdemo na porodičnu terapiju, hajdemo na bračnu terapiju, nešto se dešava. Ne, to samo u slučaju razvoda. Međutim, kada je došlo do razvoda... Onda je hteo da ide ili ne? Onda nije hteo, onda je isto to što sam ja htela da se razvedem negirao i pravio se kao da razgovor nije bio uopšte...
tu i pustio me kao da živim dva meseca odvojeno i onda je došao i rekao ja se nadam da je prošla tvoja ljutnja. Ja sam rekla ti nisi razumeo, ovo nije ljutnja, ovo je jedna odluka. Ali kako to? To si ti odjednom? Ja kažem, nije odjednom. Mi smo mnogo puta razgovarali o tome i mnogo puta sam ti rekla da smo se udaljili i da smo postali samo roditelji našem detetu, da nemamo zajedničke aktivnosti i ostalo, ovo je došlo do čega je došlo. Tako da stvarno to udaljavanje može biti jako rizično i može da vodi ka razvodu ako jedan žmuri i negira problem i minimalizuje ga. Dobro. A znate vidi, zašto se preko je to dešava? Rade, nije to. Postoje i ljudi kojima je važno u porodici samo da se ostvare kao roditelji, a partner im se tu podrazumeva. A ovaj partner to ne vidi tako i želeo bi partnerski... Ali mogu ti kažem, ja tu, u tu startu da, nema, ne može ništa da se desi. Da, ali to nekada ne možemo odmah da otkrijemo zato što dok nema deteta ne znamo kakav je zapravo odnos prema detetu, jel? A ima i ona druga, moja baka pokojna je govorila kad se mami šećerom se vabi. Tako je. Da, da. I jaj, kad te neko uvlači u taj svoj, u tu svoju paukovu mrežu, kakve ti tu dobijaš bajke i... Ali ne, najgore je tvoja percepcija i tvoja lična bajka koju ti sebi vrtiš, naročito su žene, tome sklone, složit ćete se vas dve. Mislim da su muškarci racionalniji malo u tom smislu. Ali ja mislim da nije toliko velika razlika. To o čemu ti pričaš jeste faza zaljubljenosti. Kada smo svi mi upravo u idealizaciji i projekcijama. Dobro. I to nije nešto što mi radimo namerno ili tamo posla zlo namerno. To je možda iz najbolje namere, mi to radimo prirodno. Jeste. Jer nam je to onda potrebno. Zajedno sanjamo, pa svašta pričamo. Pa jeste, nešto od tih stvari zaista i postoji. Nešto od toga mi zaista realno i osjećamo i doživljavamo, jer nas ponese taj osjećaj i stvarno se ponašamo tako i mislimo tako, ali vremenom onda neke stvari izgube, jel, kroz rutinizaciju, kroz ponavljajuće aktivnosti, kroz zajednički život, obaveze i probleme, onda se to izgubi i to je neminovno. To je neminovni deo svakog partnerskog odnosa. Imamo tu zaljubljenost, idealizaciju, prosto želju da se pokažeš u najboljem mogućem svetlu i potrebu da drugu osobu vidiš u najboljem mogućem svetlu kao nekoga ko tebi dolazi onako, jel, kao princ na belom konju, kao mi žene, sad muškarci ne znam šta vide. To će moja da nam kaže, ok. Ali da, to je prirodno i očekivano. Nekako samo treba biti svestan toga da to neće trajati beskonačno dugo i da posle toga je jako važno nekako spustiti se na zemlju i uključiti ove druge faktore. Iskrenost, realnost, ajde da vidimo šta su ti mane, ne samo vrline, kako ja mogu da se sa tim nosim, šta su moje mane i kako to nekako najbolje da uklopimo u to što zovemo naša zajednica, kako god da je zovemo, brak, veza, nebitno. Ja sam shvatila jednu stvar, recimo, hvala. Recimo, naučila sam da kada sa svojim suprugom pričam, da uvek imam taj neki prijateljski pristup i da mu kažem, slušaj, ovo, ne radi se o tome da ja tebe sada kritikujem, ne radi se o tome da si ti loš. Samo u ovom trenutku postoji jedna nešto što nije kako treba, možemo li da razgovaramo o tome. Onog trenutka kada ja tako postavim stvari, nekako si taj njegov gard spusti. Činjenica je da u tim crvenim zastavicima i u tom udaljavanju često uđemo u međusobno optuživanje. Mm-hmm. Kako to da izbjegnemo? Vojo, jesi ti imao taj slučaj privatno? Ja jesam ranije u vezama, mislim, moram to da kažem. Ja mislim da svako nas to ima. Svako je imao. Prosto zato što, mislim, koliko mi bili slični, ipak neke stvari se razlikuju i samim tim i taj pristup. Imao sam ja, naravno, dakle, kako sam to rešavao? Pa pokušao sam da tu neko, kažem, loptu spustim. Dobro. Jer ako ja budem digao svoje rogove na svoje rogove, ništa nismo uradili. Dakle, jedna... Dobro, ali ako ti spuštaš rogove, a ona sve više da izvineš diže svoje... Do jedne granice. Da. Znaš, sve ima svoje granice u životu. Dakle, ta neka granica zove samo poštovanje. Jeste. Dakle, ja mogu prvi put, mogu drugi put, ako vidim da ti nastavljaš svoju priču dalje. Da ti ne želiš da promeniš na sebi što je očigledno. Što sve drugi vide, samo ti ili vidiš ili ne vidiš, ne znam. Onda prosto neke stvari neće ići kako treba. Tako da, jasno to da treba jedna strana na početku da spusti malo gard, kažem, do neke granice, ako ova to iskoristi da bude bezobrazna, da tera po svoju priču, ostavlja ih tera i dalje. Mene zanima kod tih signala, gde mislite da je
ono što kažu put bez povratka, reka bez povratka. Jer ja mislim da donekle sigurno postoji način da se vratim u kolosek i da se ipak zbližimo. Ali gde je to? Na čemu je to tačka pucanja? Šta misli? Ja mislim da i mnogi parovi su prešli preko prevara jedni drugima. Čak i mnogim parovima ta prevara ih osvestila i dovela ih do toga da stvarno porade na tome da se povežu na neki drugačiji način, kažu čekaj, stani. Nešto smo radili i ti ja kako ne treba. Naravno, ako nije jedan partner, to serijski non stop radi, to je već druga priča, ali gde je reka bez povratka, Bilja? Gde je ta tačka posle koje više nema nazad? To je jedan veliki uvid da svojim ponašanjem taj partner pokazuje jasno da nas ne poštuje i ne voli. To je znači tačka pucanja. Mi njega i dalje volimo, to je tačka pucanja. Jasno, a to je tako težak luk da se pojede, a tako lekovit. Beli luk je ljut, ali lekovit. Kad jednom shvatite, vidite, on ovim ponašanjem ili ona pokazuje da me ne poštuje i da me ne voli i to se ponavlja, a ja možda i dalje gajim emocije prema toj osobi, ali ovo dalje više ne ide. Ponavlja se, postoji obrazac da me neko ignoriše, da mi neko ruši samopouzdanje, ponižava, da me neko kritikuje, igra, da mi neko zvoca. Sad sam se setila para gde je, vidim da je bila tačka pucanja. Oni su došli na psihoterapiju. Međutim, iz terapije u terapiju ona njega napada i nalazi mu nove i nove mane. I terapija se završila tu gde sam ja rekla, imam utisak da ovo ne vodi više nigde, da ti samo nalaziš mane i ja se plašim da će tebe tvoj suprug ostaviti. Jer ovoliki nivo kriticizma ne može niko da izdrži. I muškarac ima svoje samopoštovanje, ti to stalno napadaš, hajde malo nežnije, hajde da vidimo šta taj čovek radi. Ne, nego zašto si došla? Mislim, ako želiš nešto da spašavaš... Vidite, taj par nikada više nakon toga nije došao. Ja ne znam šta se desilo, nemam povratnu informaciju, ali njoj nije bilo prijatno da čuje to. Zato što žene često, imam utisak, da nagovore svoje partnere, mislim da je inicijativa uvek na ženskoj strani da se ide kod bračnog terapeuta, to je realno, ali često žene takođe iskoriste taj susret sa psihoterapeutom, evo recite mu vi, evo recite mu vi, neka on, evo je li tako da, mislim... Da. To ne sme da se radi. To nije poenta psihoterapeuta, to nije poenta bračnog savjetnika. Naravno, ali ovdje je bilo upravo suprotno. Čovjek je video da kod nje postoji taj kriticizam i da ona ima neki emotivni problem. I upravo zbog toga su došli i on rekao, hajde, ne moraš ti individualno, ići ćemo zajedno, hajde nekako da to prevaziđemo. Ali nekada moramo da priznamo da neko ne može da promeni svoje ponašanje. Ja kao psihoterapeut tvrdim da neki ljudi nemaju kapacite da promene svoje ponašanje. Koliko god da se osveste. I onda jednostavno vi morate da kažete ili ću da živim sa osobom koja mi zvoca, zamera, kritikuje, pa će mi tu ući, ovde će izaći, ili ću reći, vidi, meni je prekipalo, neću to da slušam, ja sad odlazim odavde. Dakle, naše je da odredimo kako ćemo se mi postaviti prema situaciji koju imam. Bravo. Bojo, gde za tebe tačka reka bez povratka? Gde kao više do ovde možemo da radimo na tome, možemo da podsjećamo jednog drugog ko smo, zašto smo se zavoleli, u šta smo se zaljubili? Interesantna stvar je da sa mnogim ljudima koje poznajem, svojim prijateljima koji su imali tu vrstu problema, kada sam pričala sa njima i kad sam ih pitala da li možeš da mi kažeš u šta si se zaljubila, zašto si, da mnogi od njih ne mogu da evociraju tu vrstu emocije i da je to tragično u stvari. Od svega najtragičnije je što ljudi žive zajedno bez ideje šta vole kod onog drugog. To je za mene porazno. Da. Ta vrsta nesvesti, ta vrsta to kao dobro, pa kao živimo, pa mi smo bračni par, pa to ne znači da ne treba da se volite, to ne znači da ne treba budete zaljubljeni, to ne znači da ne treba da fercera između vas. Ne može svakog dana, jer imate sve životne obaveze koje... Ali mora da postoji to da ti u nekom trenutku možeš da kažeš sebi što volim ovog čoveka, što je ovakav, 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 makar tri osobine navedi zbog kojeg ga voliš. Tako je, ali znaš kako, mnogi su ušli u tu neku vezu ili brak iz pogrešnih razloga. Znaš kako njih ušli iz straha, pa
Ostaću sama ili ostaću sam ili sam. Ako uđemo iz pogrešnog razloga, koja je naša budućnost onda? Mm-hmm. Ili ako uđe iz nekog interesa, mislim, manje više sve interes, emocije, interes. Prvo, brak je interesna zajednica, ekonomska. Naravno. Tu se najmanje radi o ljubavi, da se razumemo. Tako je. Kada potpišeš papir, ne potpišeš ti da ćeš nekoga da voliš do kraja života, nego potpišeš da ćeš da deliš imovinu, da će deca da nasleđuju i tako dalje. To je suština potpisivanja. Tako je, ali kažem, mnogi ulaze bez neke emocije. Bez neke početne emocije. To je problem. Mislim, ne možeš ti ući s nekim samo zato što ti ne znam, evo, ističe mi vreme, tamo mi je neki komšija rekao na slavi da moram da imam decu, da moram to i sad ću ja po svaku cenu. Ne, taj početak treba da bude iz neke emocije. Kasnije, naravno, će te emocije da variraju. Biće nekad malo veće, malo manje. To je život, ljudi. Ne možemo mi nekoga da volimo svaki dan, ne znam koliko. Da. To se menja. Ali poenta je što ti kažeš da imamo tu neku tačkicu koja će uvijek da bude tu da zdrava tačka našeg odnosa koja uvijek može... Na koje opet... se uvijek nađemo. Seme. Mm-hmm. Lepo seme kojeg možemo zasaditi, poraste ponovo. A moja tačka, pa ja sam takav da recimo ne praštam te prevare, ne praštam te neke stvari, jer to ljubav nije. Dakle, ti si pogazila moje vreme, moje emocije, doviđenja. Ali recimo ne volim egoizam. E sad, ta sebičnost, ta egoizam kod nekih prorodi kasnije. E sad, da li ga krije uspešno, jer imate ljudi koji su profi. Ili ti nosiš roze naočare. Ja sam recimo celo život nosila roze naočare. To je moja. I one kad su spale, ono vidiš katastrofu. Tako da, recimo, ja to ne volim. Dakle, to kada neko tera ja. Ne možemo mi u vezi, ako smo ušli u neki partnerski odnos, nema ja, mi. Ili smo mi ili nema. Dakle, ako ćemo ja, pa idi bre sama sa svojim ja. Da, ali u okviru tog mi ti treba da zadržiš... To smo i pričali prošle. Tako je, svoju... Pa svoju autonomiju. Mi imamo potrebu i za zajedništvo, mi imamo potrebu i za tom autonomijom. Jedno i drugo. Da. Što je potpuno u redu. U redu. Ali sa druge strane, ja zaista... Zbog čega ti, Ana, voliš svog muža i dalje? Evo kad smo već kod toga. Koje su to tri osobine kojima se baš diviš? Dobar čovek, duhovit i inteligentan. Naprimjer, na prvu loptu. I to je ono zbog čega sam i krenula sa njim u odnosu. To mi je nekako i dalje važno. E sad, ono što mi može smetati i što mi smeta je kad me ne čuje. Kad zašto govorim, nas muška? E sad, to je pitanje za vas žene, a ti, Vojo, razmisli zašto je to tipično za muško-ženski odnos. Pa zato što žene mnogo pričaju. Ali muškarci moraju da selektuju. A ne može selektuje mučenik. A mora da selektuje. Ja, pa Ana, kako da selektuje? Pa ne, da ti kažem. Ja, meni moj muž 100 puta rekao, zbunjuješ me ženska glavo. Danas si u takvom raspoloženju, oto što te pucaju hormoni, da bi me zaklala zubima, sve je katastrofa. Ja ne znam više šta da radim. Činjenica je da smo vrlo, vrlo nedosledne u tim svojim... Slažem se. Znaš, njima je teško da to selektuju. Danas si ovakva, sutra si onakva. Jeste, ali nekako kad si s nekim... duži period vremena. Čekaj, ali nisi ti stalno s nekim duži period vremena. Treba da dođeš do tog dužeg perioda vremena. Ja o tome pričam iz svog iskustva. Neko drugi može i svog. Ja mogu da kažem iz svog iskustva da ako si s nekim duži period vremena, naučiš šta ta osoba voli ili ne voli, ili nećeš da naučiš. Ne možeš da ne naučiš. Možeš da hoćeš ili nećeš. To je tačno. I to je to nekako. Tako da za mene tačka pucanja može biti moment kad toliko puta budem nešto ponovila i kad osjećaj to što kaže Bilja, kad osetim da sam se toliko od toga umorila da ne mogu, znači ja mogu samo svojoj deci da ponavljam milion puta nešto. Ali, znaš, nekako u nekom trenutku imaš potrebu da te neko čuje i da ne ponavljaš milioniti put nešto što si i rekla, ne znam koliko puta. I sa druge strane postoji ta nekako... potreba da... ode mi misao sad. Verovatno je nešto važno. Ode, što bi moja baka pokojna rekla, ode u arhivu. Ajde, ode u arhivu, da. Ja ću da se nadovežem, Ana, na potrebu. To se malo, mi muškarci i žene se razlikujemo u smislu priče. Mi žene vrlo često želimo samo da podelimo kako se osjećamo. Šta nam se trenutno... Uopšte ne tražimo rešenje. E, tačno. A muškarci su pragmatičniji, oni nas slušaju... i nude odmah rešenje, što nas može dodatno da iritira. Jeste. I onda muškarac može reći, ali slično si mi to pričala i juče, a treći dan neću da te slušam. Dakle, malo da razvijemo kapacitet za te naše različitosti. Stvarno nam je važno da nas muškarac sasluša.
Jeste. Pa dobro, ali je važno u tom slušanju takođe i da mi razumemo kad je on zbunjen. Znači, tako mi strašno, je, tako mi strašno očekujemo njihovo razumevanje. E, to je tačno. Ali imamo vrlo malo razumevanja na to da smo, za to da smo zbunjujuće. Daj da se nađemo nekako na pola. Slažem se, slažem se u tome, ali s druge strane samo bih dodala na ovo Biljano, mislim da možda malo može da se uobliči. S jedne strane ovo važno da mi ne nudi rešenje kad meni treba da me sasluša, ali mi je takođe važno i da nekada ne budu samo reči, nego budu dela onda kad treba da budu dela. Ovo je verovatno dodatno zbunjujuće. Ne, ja te razumem kao žena, ali kontam da je voja u fazonu. Ne, ne, ali nekada, ako pričaš toliko o nečemu, a ne uradiš nešto, onda tu može doći do te tačke pucanja. A sa druge strane, ako nudiš rešenje za nešto za što mi ne treba rešenje, i tu može doći do tačke pucanja. E sad, proceni kad je šta, a sa druge strane kaži mi otvoreno šta tebi treba. Ali mi žene to umemo nekako, ja mislim, da bolje da... Pa i da zakomplikujete bolje. I da zakomplikujem, ali umemo i da čujemo nekad bolje. Pa, znaš šta, ja mislim da mi kao žene, ja mislim, mogu govorim samo iz svojih, što kažu, cipela i iz cipela svojih drugarica, prosto razumem žene. Ali, znaš, ja sam stvarno mnogo puta se ogrešila o neke svoje partnere, upravo iz tog razloga. Ja to moram da priznam kao žena, bez obzira na to što sam uvek na ženskoj strani smatra. Ja zaista sam toliko puta bila nedosledna u tim svojim htenjima. Znaš, nekad kad napravim dramu i kad se rasplačem, jer su me tako rade hormoni ili sam nešto, mi se nagomilalo, i čovek se uspaniči misleći da ću ja sebi bre život da oduzmem, jer to apokaliptično izgleda, naročito što sam ja drama queen, odnosno teatralna sam, i kreće da traži rešenje i onda ja napravim još veću dramu, ti nećeš ni da me zagrliš, meni samo to treba. Čovek je došao do sistemu, se ono u crvenom gasi, a ja bi samo da me zagrli. I on čovek ne razume šta ti znači zagrlja ako si ti u takvom raspoloženju da mi izgledaš kao da ćeš sada skočiš sa 15. sprata. Zar nije tako? Tako je. Znaš, daj da nađemo negde tu granicu u tim svojim... Moramo naći kompromis. Da. Pa da, i onda da shvatimo da se vrlo često ne razumemo, da istolerišemo to nerazumevanje, a ne da odmah isprojektujemo, vidi on, mene sad ne razume, neće da me zagrli, jel? Nego, ja sam naučila, kažem, samo me zagrli, čuti. I to je to, mene muž zagrli, kaže, dobro, žujza, ajde, bit će sve okej. I stvarno će biti sve okej. Mislim, to je suština. Da, ali da istolerišemo da vrlo često postoje ti gluvi telefoni. I ako partner nešto pogreši, pa ne znači da je to svesno i namerno uradi. Tako je. To je bitno. To je tačno. To je tačno. Ali treba ga pitati šta si mislio, šta je tačno. E, to je bitno. A ne da bude ona priča ženska, ja znam šta si ti mislio. A ja kažem jedno, ženo, jedno ti kažem, ono, ne, ti si mislio to i to. Da, ona tebe uverava. Da li ste to izgovorili koliko puta? Znam ja šta si ti mislio, nemoj ti meni sad tu, ja sam to izgovorila milion. Pojedi mi džigirić, čekaj, slušaj, ženo, znači, kažem, ono što ti rekao, to sam stvarno mislio. Da, ne, ali znate odakle tu dolazi, za razliku od nas, koje često govorimo jedno, a mislimo drugo, koliko sam puta rekla samo svom mužu, kaže, ljubavi, sutra nam je godišnjica braka, šta bi volao ti kupim? Ma ništa, nema veze. Ništa nema veze. Da, kao, ma kakvi to mene... Očekujući da će on sutra da ode, da donese najveći buki, da me odvede na putovanje na Maldive, i on sutra dođe i čovjek ništa, radi svoj posao, a ja besna prebesna. O tome se radi. Dajte mu bre ljude. Mislim, muškarci ako vas vole, to što mu kažeš, on će bez ikakvog problema da primi k znanju i da te odvede na te Maldive, ako ima para, ako ne odvešće te u Soko Banju, isto dobro. Meni potpuno u redu jedna i druga. Da, a i ako ne uradi, ne znači da te ne voli. Tako je. Jer upravo to, uopšte to nije merilo. Ja znam toliko parova koji su imali fenomenalnu prosidbu. Ljudi moji, to je angažovano pola grada, to je ne znam nešto. Posle par meseci se razvili, mislim da sam to ovde jednom i pričala kod tebe. Nisi. Nisam, negde sam pričala o tome i sad ja koja sam večito priželjkivala, tako zamišljala nešto. Znači, i moj muž koji me zaprosi telefonski dok sam ja bila u kancelariji, jer je bila neka drama pre toga, jel sam izdramila. Lepo što si to priznala. Retko koja žena to prizna. Ozbiljno, zato što sam to nešto očekivala, a nisam dobila, pošto nisam rekla eksplicitno. I onda, pošto je shvatio da, znači, gledno se udaljavam,
tako veli čovek, daj da odreagujem. I ja sad dok on to izgovara, ja u kancelariji na telefonu, ja rekao, ne, neće valjda sad, neće valjda. I mislim, i nikakve veze to nema. Mi smo evo toliko godina zajedno u zdravom partnerskom odnosu, kakva je prosidba bila, da, mislim. Jest. Ali dobro, mi žene imamo tako neku tu malo, kako ko je, ja recimo imam malo taj patetični moment i taj romantični. Svaka ima i volim tako da zamišljam, ali s druge strane ne znači da ako je realnost malo onako, nije baš realnija. Toliko realnija, da to onda neće biti dobro, jel? Da, mi često imamo zamišljenja iz ljubavnih romana, iz romantičnih filmova, koji su filmovi i romani, odmah da se razumemo. I često u praksi, to život nije ni ljubavni roman, ni porno film, tako da i jedni i drugi imamo potpuno različite očekivanja od života i od odnosa. Mene zanima zaista kako da gajimo taj odnos sukcesivno, da to ima neki, čak i kad rastemo u različitom ritmu, da pomažemo, mislim da je to takođe važno, kako godine prolaze, da se ne bi dešavalo to udaljavanje, prosto da pomažemo jedno drugom, da rastemo, da učimo nove stvari, pruži mi ruku kad mi treba pomoć, evo ti ruka kad tebi treba pomoć. Ja nekako sam naučila da brak i partnerstvo nije borba za energiju i za to ko će da pobedi. Da. Mm-hmm. Često se borimo za to u partnerskim odnosima, ko će da bude pobednik u raspravi, ko je više pogrešio, ko je više zabrljao, ko je više bola naneo. Ne, nije suština u tome, zar ne? Nije suština u tome, i John Gottman je pravio jednu veliku studiju sa parovima gde je otkrio neke vrlo interesantne stvari, recimo da svađa nije nužno loša za vezu, ali je napravio jedan upitnik interesantan gde on je vršio predbračno savjetovanje. Dobro. I ljudi su popunjavali taj upitnik i jedno od osnovnih pitanja je bilo kako bi se ti poneo prema partneru ako on želi da ide na fakultet dalje, da se dalje usavršava, kako bi se poneo ako mu se razboli otac. I suština svega je da li postoji partnerski odnos, a ne i prijateljski odnos. Odnos prijatelja, da ti je to najbolji prijatelj, a ne da ti je to tvoj takmičar kome ti trebaš da se dokažeš. I recimo, taj upitnik je prediktivan 80%, 80% je tačan. Ima se nađi taj upitnik? Ima da se nađi, a mora se plati, naravno. Če platimo, nema problema, daj majke ti. Da će ti sad. Pa ne treba meni, ali ima ogroman broj ljudi kojima bi ovo možda strašno uložilo. Da, ali ja nešto još moram reći. Ja sa Ivanom Sinđić organizujem edukaciju o roditeljstvu. Znate koliko se prijavilo ljudi na jako važnu temu? Izazovi roditeljstva i razvojni ciklus i porodice, gde smo mi zapravo upoznavali ljudi šta ih čeka u braku. Kako izgleda prva godina sa bebom? Kako izgleda, koji su izazovi sa predškolskim? Prijavilo se, stavili smo najnižu cenu, 20 evra, prijavile su se tri žene. Jedna je rekla, još što bi bilo fino da je tu moj muž. Ja sam rekla da smo tražili da budu i muževi, niko se ne bi prijavio. Nekako imam utisak da mnogo pričamo o tome kako su nam deca važna, mnogo pričamo o roditeljstvu, a zapravo kad ljudi trebaju da se edukuju, da se menjaju u tom pravcu, jako malo ide ka tome. I nekako smo baš da se razočarala. Da da. E sad, ono što bi po meni jako bilo korisno je da ljudi pričaju otvoreno kako to izgleda sa nekim, ne moraju ići ni kod psihoterapeuta. Čekaj, mama, kako je tebi izgledalo sa bebom? Kako si ti to hendlala sa tatom? Pa da priča isto sa nekim koji ima predškolsko, imate bebu, ali pričate sa nekim koji ima predškolsko dete. A kako je to sa vaspitačicama? A kako je to u školi? A šta nas čeka u pubertetu? Dakle, iza te velike prosidbe, iza te pompe, mi mislimo živjeli su srećno do kraja života. Ne, tek počinje porodica, tek počinje razvoj. I znate kako, to su sve krize. Kad dođe novi član, to je velika kriza. Jeste. Kad dete krene u predškolsku, pa još ako ne legne baš dobro ta vaspitačica, pa dete se ne uklopi tu, znate koje problemi tu budu? Pa isto tako škola.
kako se dete snalazi sa vršnjacima, a vi sve vreme trebate da održavate kroz te razvojne normalne krize i vaš partnerski odnos. Tako je. Ako to ne održavate... I ideš da radiš, posao ti je i takođe važan aspekt u životu. Jeste i posao. I sad ako se ti samo usmeriš na roditeljstvo, ne neguješ to partnerstvo, onda nas ne treba iznenaditi što ljudi sa, u 50-im, 60-im se razvode, yes, jer su deca otišla iz tog gnezda, a jedino što ih je spajala tema roditeljstva. Dakle, toliko je važno partnerstvo, ja ne znam, gledala sam neki reel, ne znam gde je ta gospođa gostovala, ona kaže, partnerstvo je, čak partner je iznad dece, pa su i mnogi napadali. Ali, znate šta, taj partnerski odnos... To kaže i Biblija, ne znam da li to znate. Ja kad sam bila, evo samo ti kažem, kad sam bila kod sveštenika, išli smo u ovaj manastir Koporin, i rekao mi je sveštenik, muž i žena su stub. Nisu deca najvažnije u kući, najvažnije su muž i žena, jer muž i žena čine stub jedne porodice. Deca su tu kao vaš proizvod, niste vi njihov proizvod, niste vi tu da vas deca vaspitavaju, da vas oblikuju, nego vi njih. Vi morate da stavite sebe na prvo, to mi je sveštenik rekao. Da to tako u Bibliji piše, da su muž i žena jedna duša, jedno telo. To smo mi. A to često zaboravim. Ja ne mislim da beba kad je rodiš da treba da je zapostaviš i kažeš ne, ne, muž je važniji. Daleko od toga. Ali ako imaš muža s kim si jedno, on osjeća da tebi treba njegova pomoć i on je tu uz tebe da bude to što ti nosiš, da te odmeni, da se probudi, da te podrži, da te zagrli, da te vozi. Mislim, ja to stvarno tako vidim. Na taj način to vidim. Ne sad kao, ne, samo u muža, gledam za decu. Ne, to je suština. Mi smo jedno, mi smo napravili porodicu, nisu nama deca napravila porodicu. Da, a znate, ja bih vas podsjetila na jedno istraživanje koje je trajalo pa skoro 90 godina o dugovečnosti i o sreći, koji ljudi su najsrećniji i najdugovečniji. Ispostavilo se da faktor nije diploma, novac, karijera, status, ništa od toga. Najveći faktor je pre svega dobar partnerski odnos. Ja sam to videla, da. Jer kroz sve te cikluse kroz koje mi prolazimo, posebno kad dođe starost, pa nas nešto boli, pa nam je teško, kažu da ti ljudi koji su bili bolesni, ali su imali partnera punog ljubavi, u tim danima kada su osjećali fizičku bol, istovremeno su osjećali ljubav, prihvaćenost i toplinu i lakše su mogli prolaziti kroz te svoje bolesti. Tako da, neverovatno je to koliko je u stvari taj partnerski odnos dragocen i koliko mi treba da se trudimo, da ga gradimo i ovo što Voja kaže, ne ja, nego mi. I ako tako gledamo, i ako ljubav gledamo kao glagol, a ne kao nešto gotovo posle prositbe, tako je, onda možemo da opstanemo. Da, jedan proces. Nešto što moramo da ulažemo. Da, ja zaista mislim da ta vrsta odnosa sa partnerom, mislim, živimo u vremena kad nas svi ubeđuju da je to potpuno bezvezno, da je jako važno kakve cipele nosiš, da li si kupila najnoviju tašnu, koji auto voziš. Ljudi, ništa to nećemo nositi na onaj svet. Mislim, ništa nas to... Mene nije auto usrećio. Stvarno nije. Pa ne može auto da te zagrli, čoveče, da te poljubi, ne može te sasluša auto. Tako je. Ali to stalno zaboravljamo. Pa ne, baci se taj akcent na površne stvari s jedne strane, s druge strane, ta priča koja se gura, ma vi možete sve sami, sama sebi kupiti cveće, sama sebi ovo, sama sebi ono. Pa nije... Želim sa. Nije poenta. To je socijalno biće. Naravno, interakcija je bitna, energija razvija. Samo to, rastura se porodica. Znate, ako se ljudi ne ujedine i ne stvore decu, ja sad kako oni, ne znam, kako mi mislimo da opstanemo kao ljudi? Šta samo, ja sam dovoljno. Pa... Nisi. Nisam. Nisi. I nisam. Da, prihvati da nisi najvažnije, da se svet ne vrti oko tebe. Da. Svako od nas treba to često sebi da kaže, da se ovaj svet ne vrti oko mene, oko tebe, oko bilo koga. Ovaj svet se vrti nezavisno od samo. Naravno, za one koji misle da je zemlja okrugla, za one koji misle da je zemlja ravna ploča, izvinite što pređem vašu predstavu o svetu. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo nazad. Interesantna je stvar, ovu emisiju radim već 3 godine, da su najčešće
zahtevi od, recimo, ljudi koji prate sve vas, a i mene na socijalnim mrežama ili na ovoj televiziji, uvek su zahtevi vezani za partnerske odnose. Je li moguće da ovo čovečanstvo postoji mnogo više od 2024 godine, odmah da se razumemo, mnogo, mnogo više, da još uvek nismo naučili toliko jedni od drugima. Meni je to fascinantno. Mislim, toliko... Meni se čini da se mi udaljavamo čak. Da. Neverovatno. Ne umesto da se približavamo. Da. Došle tehnologije, došle društvene mreže. Tako sve je kao nešto bujagi dostupno. Da. Svi smo tu kao čujemo se nešto, ali to je ništa. Da. I umesto da ne znam, ako ti je prijatelj loš, ne mora partner, prijatelj ti je loš, umesto da odeš da ga vidiš, pošliš mu poruku, ej, kako si loše, jebi ga, bit će bolje, teraj dalje. Tako kao, je, naš, da. Aj, Boris, tako da. Pa da, kao. Umesto da ga vidiš. Da, imamo taj lažni osjećaj da smo empatični zbog toga što nekome pošaljemo poruku. Da. Imamo lažni osjećaj da smo humani tako što pošaljemo poruku ono 30 dinara ili 100 dinara za pomoć nekom detetu. To ne znači da ste humani. Zamenili smo teze, čini mi. Strašno. Da. I nekako kroz partnerski odnos upravo se i... manifestuje taj primarni attachment, odnosno ono što smo mi imali u svojoj primarnoj porodici, kako smo doživljavali, yes, kako smo formirali svoje potrebe, kakav smo uverenja stekli o sebi i kako smo naučili da ne samo zadovoljavamo svoje potrebe, nego i da to komuniciramo sa nekim drugim. I to je u najvećoj meri upravo prisutno kroz partnerski odnos. Zato on toliko je i trigerujući, toliko iznese na svetlo, yes, dana, sve to što je kod nas i dobro i loše, s druge strane. Ono što mene, recimo, žao mi je, Vojo, što ima vrlo malo muškaraca koji žele otvoreno da pričaju na televiziji o tome. Ima. Pa i ovako, evo, Bilja ima isto muškarci, ali mislim da se dosta manje javljaju nego žene. Dakle... Znaš, žao mi je, zato što mislim da bi žene mnogo više naučile o muškarcima da oni hoće o tome otvoreno da pričaju i da to što o tome pričaju ne znači slabost. Naravno, ali eto, gura se taj neki narativ da ako si muškarac ne smeš da plaćaš, ne smeš da otvoriš emocije, da kažeš šta te boli, šta ti smeta. Ne, ti si, mora, ne znam, da voziš taj auto, mora da imaš ovo, mora da imaš ono, da ne znam. Nekako smo totalno bacili te akcent na te materijalne stvari umjesto na dušu, na emocije, na ono što čini sve nas. I onda muškarci ovi koji su i malo emotivni, to je emotivni, oni se povlače. Da. Povlačenje, dok s druge strane imate ove koji su onako... Ali emocije su sve što imamo, ljudi. To nas je učinilo različitima, to nam gradi karakter. Ljubav je napravila ovaj svet na ovo što živimo, bez obzira na sve. E sada, kada pričamo o partnerskim odnosima, jedna od vrlo važnih, sad dolazimo i do druge teme, evo zašto sam ovo rekla. A to je poverenje. Videla sam pre neki dan na Instagram jednu sjajnu vizualizaciju poverenja. Mm-hmm. Kaže, poverenje je kao pesak, kula koju gradiš od peska. Naporno je gradiš, praviš je i dovoljno je samo jedan talas da dođe i da sve to počisti. Mm-hmm. Često u tim partnerskim odnosima dođe do narušavanja tog jako bitnog aspekta odnosa između ljudi, a to je poverenje. Kad pričamo o poverenju, pričamo i poverenju između prijatelja, između braća i sestara, između... Mislim, generalno poverenje jeste jedan važan aspekt života. Kad je... Ajde prvo da pričamo o tome. Kako izgraditi taj odnos poverenički? Jel' tako? Tvoj partner je čovjek kome ti treba sve da kažeš i on tebi treba sve da kaže i čak i kad je to najgora verzija tebe, on mora da nađe način da te razume i da te voli takvo kakva si, mislim, ja to tako vidim. Pa to je jako lepo predstavljeno u onom odnosu lisice i princa u knjizi Mali princ, gde mali princ je razočaran i na zemlji je odvojen od svoje ruže i ugleda lisicu koja je lepa, riđa, interesantna i kaže, jao, ja bi da se igram s tobom. Ona kaže, pa ne možeš. A on je pita, zašto ne mogu? Pa zato što me nisi pripitomio, trebaš da me pripitomiš. A kako izgleda, šta znači pripitomiti? Kaže, pripitomljavanje znači stvaranje veza. To je nešto što su ljudi davno zaboravili. Yes. I onda kaže, morat ćeš svaki dan da se pojaviš na istom mestu, da mi budeš poznat, da svaki dan malo bliže priđeš meni
I tako su se oni povezivali i tako se mi povezujemo. Ne možete vi da uzmete venčanicu sa sobom na prvi dejt kad izađete sa nekim. Znači, te snove, to tako ne ide. To prosto tako ne ide. Tako je. Cilj prvog sastanka sa nekim je da odlučite da li ćete otići na drugi sastanak. Tako je. A onda da više puta izlazite, ja opet kažem, da nikako se ne brza sa tim intimnim odnosima, zato što je mnogo lepše da imate taj prvi odnos kada nekoga upoznate i imate poverenje u njega. Poverenje se stiče ne samo kroz reči, poverenje se stiče doslednim ponašanjem. Ako ja pričam jedno, a kasnije, kažem da sam odgovorna i iskrena, a ja u stvari kasnim, znači slika i to nešto se tu ne slaže. I ne brzajmo ljudi da nekoga odmah prozovemo prijateljem. Meni je mnogo čudo kad neko kaže to je moj prijatelj nakon mjesec dana druženja. Kako može ti bude? Može ti bude poznanik, može ti biti drug, možeš da prepoznaš neku dobrotu, ali ipak potrebno vreme da se izgradi taj odnos. Tako da što kaže Voja, ne žurite s tim. I šta je isto važno da znate, i muškarci i žene, nemate neograničen izbor. Tu se mnogi isto onako, da kažem, sapletu, biraću ovog, biraću onog, izaći ću sa njih 100. Kao što ova neka na prvi dejt nosi venčanicu, tako neko misli, stalno može neko bolji, može neko bolji. Ne može. Jer se kaže ono, kako kaže naš narod? Izbirač dobije otirač. Birala, bira, pa da. Bira, bira. Tako da moramo da budemo svesni da i to kad biramo partnera postoji ipak jedan ograničeni izbor i daj priliku nekoliko ljudi od njih izaberi ko ti je najprivlačniji, sa kim ti je najprijatnije, sa kim se najbolje osjećaš i posveti se toj osobi i kad ti drugi šalju poruku u inbox, ne da kažeš o baš hvala lepo, nego kažeš ne, hvala na komplementu, imam dečka. Tako je. A ne, treba mi pažnja i dečka, a i od drugih ću to da dobijam. To isto i muškarci rade. Mislim, to je licemerno. To je stvar odluke. Poverenje je stvarno jedno vrlo, kako da kažem, važna stvar. Važna, a toliko krhka stvar. Ja po svom detetu pokušavam isto, ja mislim da je to nešto što učiš decu od malena. Šta je poverenje? Jer na kraju poverenje je i među partnerima potpuno ista stvar. Kao što imaš poverenje, gradiš poverenje sa svojim detetom. Ako si svoje dete naučio da na ispravan način gradi poverenje i kako se ono gubi, to dete će imati isti, jednog dana će biti odrasla osoba, imaće takav odnos prema partneru. Gledala sam pre neki dan jedan klip jedne Amerikanke koja je rekla ovako. Pitaju me često zašto na socijalnim mrežama imam samo fotografije sa mužem i decom. I ona kaže, zato što je iskušenje i greh je sladak. Jer ja kad bi prvi put stavila svoju fotografiju samo u kupaćem ovakvu, onakvu, neki će nepoznati muškarac, 2, 3, 5 da mi napiše, jao kako si lepa, predivno, mljac, svaka čast. Poslaćemo inbox poruku, moj muž je od 4 nedelje, 2 nedelje odsutan jer radi i hrani ovu porodicu. Ja ću upasti u iskušenje da mu se javim jer ću smatrati da mi njegova pažnja bitnija od muža koji trenutno nije tu i ne može da zadovolji tu moju trenutnu potrebu za pažnjom. Ja ću iz svoje dosade, iz te potrebe za pažnjom, prevariti svog muža, ući u prepisku jer je... I to je podelilo ljude. Ja se pitam šta to ima da vas deli? Šta vas tu tačno deli? Ona žena želi pažnju svog muža i ne želi da upadne u zamku. Svako od nas može upasti u tu zamku. Ja sam upala u tu zamku. Odmah da se razumemo nakon recimo 5., 6., 7. godine veze. Ja sam upala u tu zamku i zato mogu to da kažem. Ti zaista u nekom trenutku iz te, po znacima navoda, dosade, kolotečine, nečega što ima neki tok, pomisliš da je ovo možda zanimljivije, strastvenije, viditi njega kako on mene vidi. Nema veze što me ovaj čovek koji je svakog dana pored mene vidi u najgorim mojim izdanjima i dalje mi ljubi stope kojima hodam. Ne, više mi se sviđa koji ovaj koji mi piše, a možda laže. Najveće su šanse da laže. U tom smislu, poverenje je ključ svega. Mislim da muškarcima
to izdano poverenje, čini mi se i mnogo više smeta nego žena. Pa ne, kako ja stavljam, meni je recimo ljubav, lojalnost. Eto, kako bi ljubav opisao lojalnost, da. To je meni broj jedan. Dakle. Da, kod žene bi potpuno drugačije definisale ljubav. A ja se slažem s tobom da ljubav jeste lojalnost. Mislim, sve ostalo okej. Okay. Poštovanje. Naravno, ali sve ostalo može da se dogradi ovako, onako i da se promeni, ali ako nema lojalnosti, ako ja nemam miran san pored tebe, pogotovo kažemo, ta iskušenja jesu danas velika društvena mreža koja se čine da je sve dostupno. Jeste. Jedan klik, evo. I misliš da je ono tamo uvek slađe? Mm. Pa evo, kao nešto novo. A vamo, s druge strane, nismo razgovarali, nismo bili otvoreni, došla monotonija, došlo nešto, upali smo u neku, da kažemo, rupu iz koje kako sad izaći. Izlazak, e, pa tamo mi se javio neko ili neka, sad ću ja... Tako lako i glupo. Lako i glupo ljudi gube ljubav koju imaju. Da. Jeste. A treba biti svestan da nekako sve to vremenom će takođe da izgubi svoju tu prvobitnu draž, tako, strast, iskru, jel? Ali, i zato je jako važan taj moment samosvesti, pa i samokontrole. Ako je teško i ako si svakodnevno samokontrolišući u raznim aspektima života, pa moguće da nekad čovek sebi dopusti u tom aspektu, jel? Kao, i ono što je... baš sam skoro pisala za Lepa i srećna tekst, jedan od avanture, flert i tako dalje. I sad u suštini šta može ljude odvesti u to? Jer mi kao ljudi imamo u isto vreme, možemo imati ambivalentne potrebe, međusobno suprotstavljene. Naprimjer, u isto vreme imati potrebu za sigurnošću i mirom, a sa druge strane imati potrebu za novim, za uzbuđenjem, a to teško da možemo u jednoj osobi da zadovoljimo duži period vremena. Možemo nekad, jel? Ali ako smo recimo duže vremena sa partnerom, pa se uđe opet u rutinizaciju, u nešto što, jel, onako, da kažemo, nema misterije, nema te neke tajnovitosti koja jeste začin u suštini za tu strast, to može ljude nekako odvesti u ovom pravcu koji ste sad pominjali, jel? Ne da opravdavam, nego prosto iz pozicije razumevanja, jel? Iz pozicije razumevanja. Niko nije savršen, naravno. Ali to je isto interesantno. Ljudi se udalje kada ne provode mnogo vremena zajedno, ali ljudi se udalje ako provode previše vremena zajedno. Da, to je neverovatno. Ta simbioza, kad ste vi u simbiozi, vi postajete kao brat i sestra. Sve zna on o tebi, sve znaš ti i o njemu. I nema onoga što ona kaže, te neke iskrice, neke male misterioznosti. Nešto malo mi treba ipak da sakrijemo. Ne govorim sad o nekim tajnama, recimo, šta mi jedna klijentica kao traumu ispričala, kaže, 2 godine nam je bilo predivno. Uzimamo stan zajedno, sređujemo. Ma kakvi ja sebe vidim, deca sa njim. Kaže, on paralelno sve vreme... U Nemačkoj, dok je radio, država vezu s jednom Nemicom koja mu je dobar deo novca obezbedila. I kaže, meni samo ovako pada slika. Kaže, meni se raspao svet. Ja nakon toga 5 godina nikoga nisam mogla ne imam, jer mi je poverenje bilo uništeno. Jako si mi dobro šlagvor dala, zato što to jeste ovo druga tema, kako sa nekim koga voliš, ko je napravio grešku, ponovo izgraditi poverenje. Da li je to moguće? Mm-hmm. I šta je za to potrebno? Pa velika, mislim da je velika snaga te osobe. Dakle, ona mora da to ispravi. Jer ne mogu ja samo od sebe da vratim poverenje koje mi ta osoba narušila. Dakle, ali to je... I pitanje, dakle, zavisi opet i od naše prošlosti. Da li sam ja doživao možda već jednu izdaju. Da. Ranije. Ako se desi još jedna, što je puno. Tako da opet zavisi ko je šta prošlo u životu. Ali svako, ta osoba mora dosta se trudi, neko će uspjeti da nastavi dalje, a neko će dalje imati tog crva sumnje koji će ono, crv postaje zmija, zmija postaje ždaj i na kraju te pojete. Tako da, da, pa ja bih ovde dodala nešto. To je, pošto se bavim terapijom neverstva, to se tako stvarno zove terapija neverstva. Prvo, osoba koja je prevarena, ona doživljava tešku traumu. Znate koliko je potrebno da se taj odnos obnovi? 2 godine. 2 godine, pre svega onome. A znate što ovaj drugi najčešće hoće? Ajde da se to zaboravi, pa sad ćemo mi da gradimo bolji odnos. Ajde ne pričamo o tome. A ovaj ima potrebu i ja razumem tu. Ja kažem, hajde sad stvarno otvoreno da pričamo šta se to desilo i šta si ti to imao i kako je to izgledalo. I to može 1-2 seanse, a sad stop. Nećemo više o tome da pričamo
i stop nakon par meseci kontrolorskog ponašanja. Dakle, moramo da razumemo da partner koji nam ne veruje nas više kontroliše, gleda telefon, gleda, jer jednostavno uplašen je da će nas izgubiti. I tu isto, znači, dakle, to je jedan veliki, dugačak proces, nakon čega zaista veza može biti čak i bolja nego što je bila. Da. Ali, čovjek treba da bude načisto. Postoje ljudi koji mogu preći preko prevare i mogu velikim trudom da pređu preko toga. Postoje ljudi koji nikada ne mogu i to je isto okej kad dođu na terapiju i kad mi kaže ali ja ovo ne mogu, ja kažem onda ništa, onda ćeš se razvesti. Ako ti ne možeš, a ostaćeš, a zvostaćeš i maltretiraćeš tu osobu, to neće biti dobro. Da. To je onda mučenje ozbiljno. To je onda sadizam, mislim. Yes. Ja sam to 100 puta rekla jednoj svojoj prijateljici koja je kao oprostila svom mužu prevaru, ali je koristila svaku priliku da ga podseti na to. Ali to su one banalne prilike od toga da nije izbacio smeće. Često je to radila i pred nama svojim prijateljima. Mm-hmm. Da. Ajde, kaži ja. Sad ti si tu kao njihov prijatelj, nađeš se u jednoj vrlo neprijatnoj situaciji. Znači, ili oprosti, pređi preko toga i da sa tim završimo i da više nikada to ne spominjemo. Ako ti se vrati flash, ja moram da imam razumevanje za to da ti se vratio flash i da si... I neću biti u fazonu, ajde, ti iskoristiš svaku priliku da me... Ali ti nemoj koristiti svaku priliku da poniziš nekoga ko se pokajao, jer mislim, grešimo svi. Nikada ne znate kada ćete pogrešiti. Zapamtite to i da li ćete pogrešiti. To je meni lekcija, zaista. Jer sam bila ja sklona osudi. Nikad ne znaš kada ćeš da učiniš nešto što je potpuno pogrešno i za što ćeš morati da se izviniš. Da pojedeš tu čorbu koju si sebi ono skuvao. I stvarno to je vrlo, kako bih rekla, otrežnjujuće. Ali poverenje je vrlo fragilno. Zašto je to poverenje ljudi toliko fragilno? Šta je to, znaš, kako ja ne mogu da imam to baš čvrsto? Mislim, ja imam poverenja, ali razmišljam o tome kada bih doživela kako bih reagovala. Od osnovnih potreba, ljudskih potreba jeste da nekome možemo da verujemo, a ona obuhvata više aspekata, to je da na nekoga mogu da se oslonim, da neko može da me vidi i čuje, a iza toga stoji zadovoljenje osnovne potrebe za prihvatanjem i za postojanjem, da ja postojim. I možda vam je poznat onaj snimak koji se kao navodno šaljivo prikazuje, ali ja mislim da je on jako ozbiljan, kada postoji grupa ljudi koji su, odnosno jedna osoba je okrenuta leđima, a iza stoji neko koji sad on treba da se pusti. A, leap of faith, da. Da, zaboravila sam kako se to zove, ali treba da se pusti i sad valjda ovaj drugi ne razume i pusti ga i on padne, jel? Znači, o tome se radi. Poverenje je bukvalno povezano sa osjećajem egzistencije. Nekada je to, kad se naruši poverenje, osjećaj da ja više ne postojim, da nisam više živ, da umirem, jel? A opet zato što je povezan sa tim primarnim odnosom, jel, naših roditelja ili staratelja, kada smo zaista bili bukvalno egzistencijalno zavisni od nekoga. Jel? Mi kao ljudski mladunci su najnemoćnija bića kad se rode. Mi smo apsolutno zavisni u svakom smislu. Fizičkom, fiziološkom, emotivnom, mentalnom, psihološkom od svojih roditelja i staratelja ili bilo kog drugog bića. Ako tu ne dobijemo to što je potrebno za taj osjećaj poverenja, nekad ne možemo ceo život da se oporavimo, ali i ako dobijemo, jel to ipak nije... Sad kao, da, to tako, pa to može da nam ruši kako hoće. To stalno mora da postoji kao potvrda da mi neko možemo da verujemo, jer ne možemo da se oslonimo sami na sebe, to je taj osjećaj primalni, čak neverbalni, odnosno preverbalni osjećaj, jel, koji postoji. Čim dođemo na svet, znači to je potreba za tim da preživim. Da, to je razlog, kažu, kada ninate bebu, morate da imate stabilan
Oslanac. Stisak. Mm-hmm. Jer onog trenutka kada... Ima, znate one fore, kao sad to detetu stvara doživotan strah da će biti ispušteno mm-hmm. i da to je taj osjećaj zavisnosti. Mm-hmm. Jer, mi smo zavisni. Mi smo zavisni, vrlo. E sada, da li je u današnje vremena prevara najgori mogući način gaženja poverenja? Jer ja poznajem ljude koji su doživjeli razno razne izdaje. Tako da, da pa nakon tih izdaja, rekla bih da možda prevara i nije baš tako strašno. Pa izdaje tipa ja štekam i sakrivam novac i sakrivam koliko zaista zarađujem i pravim svoj neki tamo budžet koji uopšte neću da podelim sa mojim partnerom, odnosno partnerkom. I onda se kasnije otkrije to nakon razvoda da ima neku neverovatnu cifru, jel? Da. A to je onda strašno, jer ti onda partnera ne gledaš kao prijatelja, ne gledaš... Ili se bez tvog znanja zadužuje. Pa, da. Tako da, je. Da. To, pa, tačno to. Da staviš oko vrata i da ne znaš šta da radiš. Mm-hmm. Jer to je strašno opasno. I sada kako u tom odnosu? Mislim, ja sam iz porodice, moji roditelji, verovatno i vaši kao i moji, su sve stekli zajedno. Mi smo imali iznad televizora ćup gde su pare stajale, gde svako uzima koliko mu treba da ode u prodavnicu. Nije uopšte bilo postavljeno pitanje toga ko čije pare troši itd. itd. Kako iz tog vaspitanja ući u ove neke nove tendencije gde muž može na vaše ime da diže kredit? Me razumete o čemu pričam? Znači, ja imam puno poverenja da moj partner je moj partner i da mi zajedno, ali onda se desi da ti shvatiš da se partner zadužio na tvoje ime, da ti je skinuo sve pare s računa, da kocka, da gomilu nekih tih zavisničkih ponašanja. I kako to iz tog vaspitanja graditi poverenje novo sa nekim? Pa nikako, te treba u stvari da se leči od kockanja i od zaduživanja. Ne, to kad saznamo da se kocka. Da. Ali šta kad niko od nas to ne zna? Da. Pa ništa dok ne znaš. Ne, to se jako uspešno krije. Stvarno je teško to, znaš, ti treba iz ovog nekog filma gde očekuješ da smo mi zajedno u svemu, da smo ruku pod ruku, da uđeš vezu s nekim ko te krade, čoveč. Mhm. Potkrada svoju sopstvenu porodicu. Mm-hmm. Ja ne znam, prevaru bi nekako i razumela, kako ti kažem, čovek sipa, ali da ti potkradaš svoje dete, potkradaš svoju sopstvenu familiju, za mene je to jezivo. Je li imate i neku ideju šta da kažemo ljudima, kako da prepoznaju osobu preko puta sebe, koji su to znaci da taj sigurno nije onaj koji... kakvim se predstavlja? Ja mislim da se tu vide ti znakovi, onako jednostavno da neko nešto sakriva. Kad intuicija kaže, ja recimo ja volim intuiciju jako da slušam. Da. Meni želodac kaže da ta osoba nešto mi krije. Možda je nešto banalno, ali banalno može biti ozbiljno. Tako da treba malo više da slušamo tu intuiciju, što kažem, ko šapat anđela, kad ti šapne, pa proveriti ovo. Onaj crvić, jel? Pa tu je nešto. I ako već saznamo da li može poverenje da se tad vrati, ja mislim da je to već ono kraj. Da. Ti kažeš, prevare, dešava se, dođe do prevare, ljudi to pređu, pa neko se bore. Ali ako ti saznaš da te partner potkrada, da je tako neke stvari radio, tu nema popravke. I nemojte ostati u takvom odnosu, dakle, neka vaša ljubav, neka vaše priče, ne mogu da ga pomoći, jer to je porok. Znači, on to mora da leči. Prevaru, da li lečiš, to je sad pitanje, ali porok mora da lečiš, tako da... Da. Meni ta priča o poverenju je vrlo interesantna zato što svi pričaju o poverenju, a niko suštinski zapravo ne zna ni definiciju, ne zna ni da li sam zaslužuje poverenje. Mm-hmm. Pa zato stalno i treba da dovodimo u pitanje to. Mislim, to se kroz iskustvo i vežba, to se i postavlja se stalno pitanje za to, jel... šta za koga znači poverenje, kako ga ko pokazuje, kako ga ko zahteva, jel? To je upravo oni jezici o kojima pričamo, kao što imate različite jezike ljubavi, tako imate različite jezike poverenja, jel? I to što ste malo prepominjali, taj finansijski aspekt, zašto je on toliko isto bolan? Zato što je on povezan upravo sa... egzistencijom, a sa druge strane njega grade, znači ako vi nećete vi sa bilo kim odlučiti da imate
finansijsku zajednicu, odnosno ekonomsku zajednicu. To znači da ste već uložili, ne samo materijalno, uložili ste tu poprilično. Da, dovoljno ga voliš, dovoljno imaš poverenja u to da kao važi, sada gradimo sve, pa kad smo dužni, dužni smo zajedno, jel? Pa, i sad, nekada može da se prepoznaje, nekada i ne može. Ja imam iskustvo jedne moje poznanice koja je dugo bila u braku, jel, prvo u vezi, pa posle u braku sa čovekom, nije primetila, jer prosto neke stvari, znaš, kad nekom pružiš poverenje, nekad se i opustiš. Da. Nije primetila da nije otplaćivo rate kredita, nije primetila i nije znala da su izgubili stan, da i umeđu vremenu je otkrila da je postojala i prevara, ali je to bio manji, to je manje pogodilo od ovog dela i nekako se sve odjednom sručilo, ali nije izostalo primećivanje zato što je ona neintuitivna ili glupa ili ne znam nija šta, već prosto opustiš se. Jako se dobro krio. I to, pa da. Ili se krije, a ti se opustiš. Jer nekada nam je potrebno, možemo stalno biti na nekom nivou zadatka. To je suština. Stalno, da. Poverenje ti i donosi taj moment nekako i mekoće i opuštanja. I valjda to mi i služi, ali između ostalog. I onda smo stalno na toj klackalici. Gradim ga, proveravam, ispitujem, a s druge strane onda se malo opuštam. I tako, klackamo se, jel? Ceo život. Ali upravo to, iz svih tih iskustava koje vidimo ružnih, kako da ti stvarno u sebi, da ne budeš stalno na tom oprezu koji ume takođe bude odbijajuć. Znaš, aha, onda u stvari mi nemamo poverenja prema nikom. Onda imamo uverenje da nikom ne treba verovati. Ana je pomenula snimak, meni se deli isto jedan snimak, meni to uopšte nije smešno. Kaže, sine, skoči, uhvatit ću te. I onda se otac skloni, mali padne, kaže, prva lekcija u životu, nikome ne treba verovati. Meni je to zastrašujuće. To je zastrašujuće. To je stvarno jezivo. Jeste. A znate, narativ, priča nekih porodice je takva. Ljudi su zli, nikome ne treba verovati. I zamisli to od te polaznice kad ti krećeš u život, kad si ti dobio to da nikome ne treba verovati, kako ti da stvoriš odnos poverenja? Onda ćeš ili ćeš kontrolisati tu ženu ili muškarca jer će se pokazati na kraju da je loš, ili ćeš ostati sam, mislim, ne znam. Tako da moramo biti vrlo odgovorni i nekako deci predstaviti da nije ovaj svet crno-beo, neki su dobri, neki su loši, nego hajde da vidimo po postupcima, neko je sine, neko će biti dobar za tebe, neki ljudi neće biti okej za tebe, a ne, ovaj svet je neko opasno mesto, svi su grozni, sebični, ništa ne valja. I šta bi onda da očekujemo da će to dete da postigne? Tako je. Važno. Meni je zaista, kada pričamo o izdanom poverenju, mislim da je to negde stavka sa kojom većina parova dolazi kod psihoterapeuta kada se nešto lomi. Jel imate takav utisak? Jeste. Sa tim dolazimo prvo, ali gde je tačka, znaš, kako da ja sad prepoznam, pa da li ja mogu sad da pričam o tome, ne samo sa psihoterapeutom, nego da pričam i sa svojim partnerom. Kažem, čekaj. Znaš, kako da ti veruješ nekome, a da mu malo ipak i ne veruješ i da popričaš sa njim da vidiš da li je to baš tako kako on... Mislim, ja vas pitam iz vrlo praktičnih razloga. Jer to su tačke gde će muškarac reći ili žena, što ti radiš sa mnom, ti mene non stop ispituješ, ti meni ništa ne veruješ, ti misliš da ja tebe lažem. Onda se ispostavi da sam te nešto slagao, a ovo drugo te nisam slagao ili sam te slagala, znaš. Kako to, kako filtrirati to? Ja sad to ozbiljno pitam. Pa nema tu nekog opšteg recepta. Ja mislim da je tu jako važno da ljudi budu naštimani jedno na drugo i da prosto gradeći svoju toleranciju shvate šta je njima tu bitno, šta im nije bitno. Zašto su spremni da prihvate, šta nisu spremni da prihvate, jel? Pa sad onda zašto pitati, a zašto ostaviti nekako prepustiti intuiciji. Meni se čini da je to nekako mnogo bitnije da slušamo i čujemo jedni i drugi i da onda znamo, upoznavši svog partnera, šta je za pitanje, a šta je za osjećaj. Čoj, pa to mora budeš stručnjak veći nego što ste vas troje zajedno.
Da, pa evo ja bi se što se tiče poverenja i toga kako je u stvari, recimo, sistemska porodična, odnosno partnerska terapija ide tako što obično zajedno dođe par, ispriča koji problem imaju, uvek se dotaknemo tu zašto ste, ipak ste vi opstali 20 godina zajedno, koje su snage vaše zajedničke, kako ste vi opstali u tome, dakle pričamo o tim lepim stvarima, vrlo često kažem kaži nekoliko komplimenata za svoju partnerku, ti kaži za svog partnera, da opet ne budu na neprijateljskoj strani. E onda nakon toga je praksa da obično imam jednu terapiju jedan na jedan, sa svakim pojedinačno, a onda krećemo opet zajedno. Međutim, nekad se desi na to je jedan na jedan, na primjer, sad sam skoro imala situaciju gde muškarac kaže, ali ja pitam, ti si rekao da ne znaš šta osjećaš prema njoj, on kaže, ja nju ne volim. Kažem, ali dobro, zašto ne kažeš to svojoj ženi? Pa ćete onda radit ćemo terapiju razvoda, jer stvarno ja neću da spašavam brak gde nema ljubavi. Da. Pritom ja dobijam poruku već od kontrolišuće žene, hoćete li nas spasiti? Mislim, mi ne spašavamo nešto gde neko neće da ostane. I onda sam ja tom čoveku rekla ovako, na tebi je. Dakle, opet dva puta, možeš da ostaneš, ali ti tu ženu ne voliš i to će ti biti teško i mučno, ili imaš ovaj drugi put gde ti dalje ostaješ roditelj deci i ti i tvoja supruga, ali vi više ne možete biti partneri, ali to je tvoja odluka, to nije na meni. Ali ja da vam budem psihoterapeut i da vam spašavam vaš brak, neću. Jer se on ne spašava tako. Jer se to ne spašava. Tako je. Tako da, eto, toliko o poverenju. Kažem vam, nekad se ljudi prosto plaše da kažu to što osjećaju, jer se plaše, izgubit će tog nekog, taj će ih neko kažnjavati, loše će se ponašati prema njima. Ali opet dolazimo od toga, ako nam je to najbolji prijatelj, onda treba sve da nam kaže, sve zajedno da prođemo. Pa i to da se suočimo da nas neko više ne voli. Tako. Kako se suočiti sa tim? Uf, to ljudi toliko teško prihvataju, a to je toliko dobro u stvari prihvatiti, jer onda možete da otugujete za tim nekim i možete nakon nekog vremena opet da imate vezu sa punu ljubavi, jer svako od nas, kako si ti Goco rekla, zaslužuje ljubav i ništa manje od toga. Vojo, jesi li ikad bio nevoljen i da li si ikad u životu morao da prihvatiš to i da kažeš ok? I koji je tvoj način, odnosno šta savjetuješ ljudima, koji je najbolji način da to prihvate i da... Ja sam to rekla skoro, ne znam na kojoj emisiji, pa je to postalo viralno, da je potpuno sumanuto zadržavati pored sebe nekoga ko te ne želi. Zagrizi, pregrizi. Šta bi ti rekao ljudima koji po svaku cenu žele da zadrže nekoga koji ih više ne voli? Pa prvo, nije zdravo po svaku cijenu da nekoga zadržimo pored sebe, dakle, razbolećemo se, a ja se vodim time da prosto Bog zna šta radi, ako ta osoba nije bila za mene, dakle, da bi došla ona koja jeste za mene, pa moram da pustim ovu. Dakle, prosto pustim ovu koja nije za mene, s kojom mi nije lepo, ili njoj nije lepo sa mnom, možda i tako se kaže, i da jednostavno verujem u tu neki svoj put koji je ispred mene, da verujem u tu neku ljubav da će doći. Prosto ljudi moraju da nauče da puštaju ono što treba se pusti, ali da vole sebe. Znaš, mnogi ljudi koji ne vole sebe će držati pod svaku cenu to što ih ne voli. Dakle, oni stiskaju osobe koje ne žele da budu pored njih. Jer to je taj nedovoljno ne vole sebe. Dakle, ne volim sebe, imam nisko samopoštovanje, samopouzdanje i po svaku cenu ja moram da imam tu neku osobu koja me čini kao nešto boljim, iako znam da me ne voli. Tako da, bitno je da čovjek pusti, da pusti to što prosto ne ide. Dakle, nema ljubavi na silu, nema prijateljstva na silu, ništa nema na ovom svetu na silu, tako da moramo da pustimo ono što nije za nas. Ana. Pa da, razmišljam sad. Dok Voja priča, pa kako bi se ja uopšte osjećala kad bih znala da sam pod prisilom s nekim, odnosno da je neko pod prisilom sa mnom. Mislim, koja je poenta uopšte, jel? Ne voliš me, šta god da to podrazumeva sve, a svašta može da podrazumeva. To je tvoja odluka, kao što je tvoja odluka ili osjećaj da me voliš.
Pa, mislim, negde je tu moj doprinos, a u nekom trenutku verovatno više i nije. A onda ja tražim, što kaže Bilja, odtugujem, povežem se nekako sa sobom i sa tim što imam da pružim i sebi i nekom drugom za koga će to onda biti taj naš odnos, biti lekovit i kao što svaki dobar odnos i treba da bude. Znači, ne možemo ništa na silu. Pa ni ručak na silu ne može da se skuva, mislim. To ne može, slažem. Ja, da sad ovaj, ne banalizujem, ali da, trebalo bi tako. Znači, nakon takvih, kako bih rekla, prihvatanja, čini mi se da ljudi sa ogromnim strahovima žive od toga šta će biti sledeći put. Da. Ja sam mnogo puta rekla i sebi, a nekim svojim prijateljicama, šta je najgore što može da se desi, neću umreti od toga što me neko ne voli ili što neko više ne želi da bude sa mnom ili što će da me prevari. To nisu stvari na koje nisam navikla i sa kojim nisam umela da živim. Znači, sve dok sam živa, imam glavu na ramenima, idem dalje i nadam se najboljem. Taj narativ, meni to recimo strašno ide na živce. Ja sam prevarena jednom, dva put, tri put. Prvo, ako si tri put prevarena, nešto tu možda i ti treba da promeniš u potrazi za muškarcima, možda serijski biraš upravo takve muškarce. Mm-hmm. To ima, ovaj, i mislim da je to takođe jedan od obrazaca ponašanja. Ali sad ja zaključavam svoje srce, zatvaram se, niko više ne valja, nema više, nema nade. Mm-hmm. Ja mislim da to potpuno bez veze. Mislim da je to narativ koji celo ovo čovečanstvo i sve ove ljude vodi u jedan potpuno šizofreniju, mislim, šizoidno ponašanje, ja ne znam šta je s vama, ljudi, ko se neko prevario, ne znači da ste ružna, da ste loša osoba, da je neko bolji od vas. Možda ja sve svoje prijatelje muškarce koji znam da su prevarili svoje žene, uglavnom su ih prevarili sa lošim ribama nego što su njihove žene. Mm-hmm. To je stvarno istina. Da, treba... Samo im je ona pružila nešto što im žena... kod kuće nije pružila. Da li je to osjećaj opušteni su i osjećaj superiorne muškosti, šta god, dala im je nešto, prema tome ne znači da ste vi loše. Samo ste u tom trenutku sa pogrešnim čovekom pored koga izgledate loše ili se loše osjećate ili se on loše osjeća pored vas. Prihvatite i da neko može pored vas loše da se osjeća. Mm-hmm. Kako je to teško. Da. Teško je mnogo da kažeš sebi, siroti ovaj čovjek, pa nije njemu lako pored mene. Ili sirota ova žena, teško je njoj sam. Mm-hmm. Da. Ali, brate, prihvati to. Pusti, bre. Pusti da neko ide svojim putem, da neko nađe nešto bolje, da neko bude voljen, da neko voli strastveno, da neko nađe ono što mu je potrebno. Ja zaista to tako vidim. I taj strah od tog porušenog poverenja, od tog, to je vrlo često jako dobar izgovor za ogroman broj ljudi što se ponašaju kao ono, šupci. Jeste, ali malo je i pa da. Da, kao to u stvari osvetničko ponašanje. Da. Aha, prevarila me je devojka, sad ću ja da ih menjam, sad ću ja da ih menjam, sad ću da se svetim. I onda se svete na taj način, a u stvari sebe, kako Voja često kaže, emotivno sakaćuju. Yes. Prave štetu sebi. A i mi ljudi smo skloni, kad nam, mislim, prevari jeste trauma, onda smo skloni da generalizujemo, da kažemo sve žene varaju ili svi muškarci varaju. I kako onda odatle... da bilo kako poverenje krenemo. A moramo da priznamo da to nije tako. Evo ja stvarno radeći i sa muškarcima i ženama, predivnih žene ima, predivnih muškaraca ima. To je tako, ima nas raznih, što bi se reklo. Tako. I nemojte zatvarati nikada vrata ljubavi. Uvek neka budu otvorena i uvek jedan deo srca, koliko god da vam je povređen, ali držite otvoreno, pa pojavit će se neko ko će pokucati i biti strpljiv na tim vratima. Bravo. Da. Bravo. Mogu samo da se ovaj nadovežem. Lep si mi šlagvort napravila za taj paradoks koji čini mi se kad ljudi nemaju poverenja, ne smeju da se prepuste dalje, tako da ne bi bili povređeni. Oni već povređuju sebe, ne upuštajući se u nešto što može da im donese i blagostanje, tako dobrobit i ljubav. I sad je pitanje šta je tu jače od to dvoje, ali nekako čini mi se da nisu dovoljno svesni toga da ne dozvoljavajući sebi novo poverenje u neku novu osobu koju će da posmatraju kao posebnu individuu, sebe možda još više povređuju. Ne daju sebi šansu, jer mi smo u odnosu sa svakom osobom i mi drugačiji. Pa je to negde prilika da sebe otkrijemo na neki drugačiji način i da se razvijamo.
slažem se. Vojo, kada pričamo o porušenom poverenju, u budućim vezama treba čovek da napravi razliku između opreza i nepoverenja. Tako je. Pa mislim da uvek treba budemo oprezni. To je, tako je. Taj oprez nas je čuvao od neke nove, da kažemo, nove ali stare priče. Da. A što se tiče, dakle, moramo imati te oprez, a to upravo, mislim, suština jeste ono srljenje i nesrljenje. Dakle, ne treba da srljamo. Ljudi danas toliko srljaju u te neke, pa ne znam kako to čovjek danas zove, dakle, to je katastrofa. Opet neko iz svog razloga, dakle, neko iz te samoće, neko, ne znam, iz potrebe koje god ima, ali prosto ne treba da srljamo, treba da se upoznamo, treba da se vratite neki period, kažemo, muvanje, osvajanje, kako je nekad bilo, pa ajmo jedan dej, drugi, pa ajmo to, pa ajmo ovo. A da ne bude sve instant kod danas. Dakle, sve instant. Čujemo se ujutru, uveče se vidimo, već sve rešili, sutra se razišli i tere dalje. Dakle, ne smemo da srljamo, moramo polako, da budemo oprezni, da ne krećemo od sebe. Dakle, to isto nije dobro kad čovjek, pogotovo neko dobar, i kreće od sebe, ej, ja sam dobar i ovaj dobar. Ne znaš. Dakle, nemojte kretati od sebe onako malo, da kažem, budite objektivni. Ne treba biti subjektivan, nego objektivan. Pa kako da budeš objektivan kad se zaljubiš? E, pa do tog trenutka... Sve što ima veze sa zaljubljenošću je potpuno neobjektivno i nerealno. To je već kraj, nego kažem, do trenutka zaljubljivanja, dakle, taj neki prvi dejt... Šta ako si zaljubljive prirode? E, pa onda, kod bilje, onda dođi kod bilje na terapiju, leči se i što... Realno! Pa, bit će bolje. Realno. Oprez ili nepoverenje? Oprez. Ali umeren. E, dobro. Šta to znači? Pa umereno oprezi znači opet ono da ne budeš na izbačenih iglica stalno ko neki ješ, ali da nekako budeš razuman i uključiš i svoju intuiciju, ali uključiš i svoj razum i kritičko razmišljanje i da gledaš, slušaš i da ne budeš onako baš lakoverna budala, mislim, jel? Ali sa druge strane, mislim, mora svako od nas naći tu meru. Zavisi kako je, šta, ko u životu prošao i to ima velike veze. Naravno. I to ima velike veze. Neće jednako se osjećati neko ko je prošao detinjstvo i iskustva i zlostavljanja i iskorišćenog i zloupotrebljenog poverenja i neko ko je zaista odrastao u nekom okruženju gde je imao i ljubav, poverenje i poštovanje, neće biti isto. I onda će manje oprezan biti onaj ko je imao nekako lakši životni put. Ne znači da je ta osoba glupa ili lakoverna, jel? Da, ali će i ta osoba lakše izaći iz lošeg odnosa. Ta osoba jer ima, sa boljim poverenjem koja je imala to bazično poverenje u porodici, da, može da se desi da upadne u vezu sa nekim ko će, ali će jako lako izaći. A ono što nas posebno čini slepim i da ne vidimo, to je kad smo bili manipulisani u detinjstvu. Onda smo mi naviknuti... Ko nama manipuliše najviše? Roditelji? Roditelji. Dobro, to su toksični roditelji, izvinite. Toksični roditelji, da. Dobro. Toksični roditelji i onda kad smo mi navikli da nas oni manipulišu, e onda nekako... Ali čekaj, onda i mi postajemo često manipulanti, da kažem. Da, ili postajemo igrači. Evo sad ću da navedem primjer jednog klijenta, on kaže ovako, moja mama je uvek pod izgovorom toga da kupuje meni nešto, vodila mene po buticima, a zapravo bi onda, a kaže ja sam uvek skupljao pare, bio sam tako štedljiv i dodatno sam radio, i onda odvede me u butik i kaže ja što je dobra ova jakna, pa isprobava. Ali ja sad nemam para za to i kaže, ja se upecam, volim mamu, dam ja novac, a kaže, to mi je trebalo kasnije za upis na studije. I zapravo ja sam, kaže, bio upecan jer se ona plašila od tate, šta će tata reći na jaknu, ako kaže, kupio je on, je, kaže, mi dolazimo u kući, da skratim priču, ja očekujem će mi tata dati te pare, tata kaže, pa ko ti kriv što si je kupio? I kaže, otkrivam kasnije da opet imam neke prijatelje koji se tako slično ponašaju. Zato što mi kreiramo vrlo često onu sredinu na koju smo navikli i biramo one prijatelje koji mnogo liče na te naše prve, da kažem, odnose. Da. I partnere na taj način. Ali taj klijent je dosta sad dobro to prepoznao i isfiltrirao ko je iz nekog interesa i koga uvlači. Recimo, šta mu se dešava? Kaže, prijatelj moj
je rekao da hoće da proslavi u nekom ekskluzivnom restoranu svoj rođendan i rekao je svojoj supruzi da sam ja insistirao da ja baš želim da idemo u taj restoran. I kaže, šta sam ja onda uradio, kako sam se ja izvukao? Kaže, ja sam pola sata pre dogovora da ćemo da idemo, samo rekao, nisam dobro i ne mogu da idem. I na kraju je on otišao sa svojom, taj prijatelj otišao sa svojom suprugom u taj skupi restoran. Ali vidite obrazac, dakle, ponovo se neko uvlači u manipulaciju. Ali možemo osvestiti i možemo izaći iz toga. Dakle, nije onaj ko od malena naučio i da manipuliše i da biva, da bude manipulator. A šta taj čovjek ima kao manipulaciju? Šta je on u stvari kao loše prepoznao kod sebe? Kaže, ja umem tako da budem ironičan kao moj otac, da tačno pogodim u metu čoveka. Ali kaže, ja to ne koristim prema svom mužu, ni prema deci, nego kad je neko bezobrazan. Kaže, tačno znam da ga ubodem. I prepoznaje svoju manipulaciju, prepoznaje tu svoju sposobnost da u momentu nekoga ono šahmatira. I to je velika stvar, da prepoznamo i mi da mi imamo itekako oružje u našim rukama i da itekako možemo da povredimo. Sve može da se preokrene. Sve može da se preokrene. Svaka situacija može se preokrene u vašu korist. Idemo na kratku pauzu pa završavamo sa emisijom. Hvala. I da završimo nekako ovu današnju emisiju sa nekom pozitivnom porukom, odnosno možemo li povratiti poverenje? Jesi ti uspeo da povratiš poverenje u neke prijatelje, neke žene i da se to pokazalo kao, kako bi rekla, dobro? Pa u neke jesam, u neke nisam, ali suština svega da čovjek treba da veruje i u ljubav da verujete neke lepe odnose, zato što ljubav jeste suština, bar meni suština svega i pa ja se lepše osjećam kad verujem. Kako pozitivno? Znači, ja se lepše osjećam kad verujem u ljubav, kad verujem u nešto lepo, jer imam taj osmeh na licu, imam tu lepu energiju. Ako budem živo samo da kažem, ne valja to, ne verujem u to, ne verujem u to, pa sebe ubiju. Dakle, ta negativna emocija mene ubije, neće ubijati tebi ili ne znam koga već. Tako da, treba da verujem u ljubav prvenstveno zbog sebe i zbog opstanka ovog sveta, jer bez ljubavi stvarno nema ništa. Tu kada pričamo o poverenju, nekako se uvek podjednako vredno i poštovanje. Mm-hmm. Kažu da muškarci kada pričaju o ljubavi najčešće percipiraju ljubav kroz poštovanje. Žene često kroz strast, kroz romantiku, kroz dodire, kroz neke druge stvari, ali muškarci imaju, kada imaju poštovanje prema ženi, kada ona ima poštovanje prema njima, to je za njih ta ljubav. Jel za tebe poštovanje to tako važno? Reci, u meni moja doktorka psihoterapeut rekla, kad sam joj rekla da ću se razvesti, ja sam potpuno nesvesno to verbalizovala i rekla sam, ne mogu da ostanem sa nekim koga ne poštujem više ni malo. Ona je rekla, bravo, možete da ne volite nekoga koga poštujete, ali ne možete voleti nekoga koga ne poštujete. Tako je. Mm-hmm. Tako je. Slažem se, pa poštovanje. Poštovanje jeste početak i kraj svakog normalnog odnosa. Dakle, ako nema poštovanja, koji je smisao našeg odnosa? Prijateljskog, partnerskog, bilo kog, pa ne vredi. Dakle, ko te ne poštuje, možeš očekivati nož u leđa, možeš očekivati izdaju. Tako da poštovanje jeste, kažem, broj jedan, bar meni. Dobro. Da li je izdaja isto što i ovo narušeno poverenje? Može biti, da. Da, može biti. I veoma su povezani međusobno. Dobro. Iskrenost, poštovanje i poverenje. I poštovanje se zasniva na ključnim vrednostima. Ako osoba ne neguje one vrednosti koje su nama bitne, mi ne možemo tu osobu da poštujemo ili bar ne u onoj meri u kojoj je nekako važno da taj odnos bude čvrst i stabilan. A to je opet povezano i sa poverenjem, jer ćemo međusobno jedni drugima to moći da razmenimo, jel? I kako to ostvarujemo? Pa kroz iskrenost, kroz otvorenu komunikaciju. I mislim da su to nekako neraskidivo povezani međusobni faktori. Jel? Iskrenost, poverenje i poštovanje. I naravno, oni su svi elementi ljubavi. Mislim, jer mi to imamo ne samo u partnerskom odnosu, mi to imamo i u odnosu sa decom, sa prijateljima, sa kolegama, sa svakom osobom u kojoj uđemo u relaciju, odnosno ako nemamo to, onda ne možemo imati kvalitetan odnos.
Hvala. Biljo, ti si mi je vrlo lepo... Vrlo lepo si mi objasnila nešto što je ne meni, nego svima nama, a to je da mnogi od nas zapravo biraju svoje partnere u odnosu na to kako su odrastali. I ajde onda sada da pošaljemo nekim ljudima koji sad ovog trenutka vaspitavaju svoju decu jednu, pa ne mogu reći poruku, ali jednu malu lekciju o tome zašto je važno graditi taj poverenički zdrav odnos sa detetom, da verovatno ako ga naplašiš ili šta god, da ga to oblikuje na jedan potpuno pogrešan način, da sutra serijski bira partnere koji ga maltretiraju, zlostavljaju, izdaju, jer je to jedino na što je naviku u svojoj kući. Ono što treba da kažemo detetu je ma šta ti se desilo, možeš to da podeliš sa mnom. Nema te stvari, nema te tajne koju ti ne možeš da podeliš sa mnom. A posebno ako ti neka odrasla osoba kaže da je to neka tajna samo između vas, to je poseban signal da to ispričaš mami ili tati. Ovo ne govorim na pamet, ovo govorim zato što dosta radim sa žrtvama seksualnog nasilja u detinjstvu, koji su se plašili da roditeljima kažu, jer im roditelji nikada ovako nešto jednostavno nisu ispričali. A to je, reci mi, šta god to bude i ja kao tvoj roditelj sa ma čim da se tebi desi, mogu da se nosim, jer ja sam tvoj roditelj. Ja sam odrasla osoba. I ja sam odrasla osoba i ja mogu s tim da se nosim. Podeli, šta god te muči, bit će ti lakše. Tako se gradi osnovni odnos poverenja. Kako se gradi osnovni odnos poverenja sa partnerom? Mic po mic. Razgovor po razgovor, kao ona i lisica i mali princ, postajemo sve bliži i bliži. I mislim da je Voja u pravu kad kaže pratimo našu intuiciju. Da li su stvarno te reči i ponašanje iskreni, to nekad stvarno osetimo do kosti. To poverenje se osjeća do kosti. Što bi rekla moja doktorka Bojana, kaže, ne slušajte šta ljudi pričaju, gledajte šta rade. Jer svi pričamo, samo neki to što pričaju i rade. A mnogi pričaju jedno, a rade potpuno drugo. Mi smo skloni da verujemo lepim rečima. A vrlo smo, češće smo skloni da stavljamo onako, što bi rekli roze naočare, da ne vidimo loša dela, jer jako želimo da verujemo u ove lepe priče. Verujte, moraju se sklope dve slike, kao negativi. Jeste, baš tako. Da. Kao što nije dobro staviti crne naočare, pa onda... Sve gledati crno. Sve crno i malo da vidimo taj šareni svet, da pogledamo taj svet u punim bojama. Hvala vam mnogo što ste došli danas. Hvala vama što pratite ovu emisiju na ovaj način i ovolikom broju. Koliko je klip iz moje emisije najviše otišao na tvojim mrežama? Koliko ima pregleda? Nemam pojma. Treba da sledeći put pripremim statistiku. Pa ne, si gledala, ja odlaze u velikom broju pregleda. Jesam u velikom broju, da, samo ne mogu se... Pa ono, desetine hiljada, da. Da, pa ja sam imala i 100.000 pregleda, baš iz emisije. Da, emisija desetine hiljada, da, najmanje. Želim vam svoma troma da, kako ono kažu, practice what you preach, ili ti radi ono što propovedaš i veruj u ono što pričaš. Mnogo vam hvala, bili ste divni danas. Voja, ti bilo, vidi, sa trima ženama... Blažen među ženama. Uvijek si blažen među ženama. Ali nemaš tim problem nikad. Možda vam posao. Jel voliš žene iskreno? Normalno. Teško nas je voleti. Ja nekad teško volim samo sebe, kamo li druge žene. Volim vas puno. Hvala ti, Ana. Hvala, Vojo. Hvala, Biljo. Hvala svima vama u studiju. Hvala ekipi. Vidimo se sutra u 13 časova. Gasi, nema više. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.